Mnogi roditelji sumnjaju da su njihova deca preminula u porodilištima, zapravo ukradena iz porodilišta. Danas ćemo da govorimo o tome dokle je stigla istraga o kradenim bebama, zatim o tome kako se dobija starateljstvo kada dođe do razvoda, ali i o tome ko su hranitelji. Šta ukoliko se hraniteljstvo zloupotrebi. Naravno, o tome ćemo pričati sa našim uvaženim gostima, a naše današnje uvažene goste predstavit će moj kolega Đorđe Kortina. Dragi gledalci, naravno još draže gledateljke, dobrodošli, dobar vam dan, hvala što ste s nama. Vi se nalazite u emisiji Posle ručka, naravno vašoj, a i našoj omiljenoj. Meni je veliko zadovoljstvo da predstavim naše goste i to gospodin sa moje leve strane, Predrag Savić, advokat. Hvala vam što ste tu. Gospodin Dragoljub Krstić, koji traži starateljstvo nad detetom. Gospodine Krstiću, hvala što ste s nama. Gospođa Milanka Momčilović, Udruženje za istinu i pravdu o bebama. Hvala je vama, Milanka. I naš takođe uvaženi gost, gospodin Saša Borojević, analitičar. Gospodin Borojeviću, hvala što ste utrošili vaše vreme na nas. Ali ne, nismo mi važni, gledalci su važni. Nismo još uvek potrošili, ali ićemo potrošiti. Dobro, dobro. E sad, gospođo Milanka, da li se zna ko krade deca u Srbiji i da li se opšte deca u Srbiji kradu? A ako se zna, da li se zna ko ih krade? Pre svega dobar dan. I pre svega toga, ukradena i nestala nisu deca, nego su oteta. Ne postoji razlika između otmice deteta koje se igra u dvorištu nekog vrtića, pa dođe neko pa ga otme, i onoga što su nama uradili. Naravno da se zna ko je otimao decu, i to 70 godina unazad, ali naravno mi imamo pravosuđe koje ne funkcioniše, tako da se, eto, morali smo da dođemo dotle, da se u državi obrazuje komisija u kojoj će biti roditelji koji su zainteresovani za sudbinu i istinu o svojoj deci, da bismo došli do istine, jer dve decenije... Svi ljubitelji istine, mora istina da bude vidljiva. Pa, znate šta, najbitnija je istina kako god daje, ona je oslobađajuća. Svako koji ole sumnja da mu je možda dete negde živo i zdravo, a ne mrtvo, treba da uđe u priču da sazna istinu o svom detetu. Eto, naša priča traje, recimo, nekih zadnjih 20 godina, zapravo od 2002. godine. Sve je to krenulo sa nekih stotinak nas, da bi to sada već došlo, da kažemo, do državnih jasli. I mi smo u toj komisiji, nas tri udruženja i devet roditelja, i nadamo se da će to ići... Ima i državni funkcionera. Da li se nešto promenilo u 20 godina? Znate šta, promenilo se samo što smo se mi kao roditelji umešali u to i što smo mi kao roditelji, odnosno ja i Radiša i naše udruženje, uspeli da rešimo prvi slučaj otmice bebe iz porodilišta Mlađana Radivojevića. Znači, bez obzira na sve što je prošlo, niko ništa nije uradio iz državnih organa koji primaju pare i rade to što rade, nego smo mi, kao roditelji, morali da rešimo. E sad, ako smo mi kao roditelji... Samo jedno, zašto ti državni organi nisu ništa preduzeli? Da li imate neku ideju? Pa znate šta, umešana je duboka država, umešane su... Znate šta, mi već imamo dokaze, mi smo prikupili dokaze kroz ovih 20 godina da su policija, BIA, zdravstveni inspektori uzimali dokumentaciju iz bolnica i sklanjali. I ta dokumentacija se i dan danas nigde ne pojavlja. Pa imate, recimo, da pređemo na moj slučaj, to je ono što smo pričali malo pre. 99. godine sam se ja porodila u Kragujevačkoj bolnici i oni su meni rekli zapravo pre porođaja da će dete biti mrtvorođeno. Da skratim, porođaja se ne sećam, carski rez nisam imala. Kasnije sam, kada sam posle 14 godina borbe za dokumentaciju uspela da dođem do dokumentacije, koja je naravno isplivala iz svih onih silnih poplava koje su bile prethodnih 14 godina, došli smo do dolantina. Da sam ja primala dolantin u toj meri da je meni veterinar koji se bavi konjima rekao da toliku dozu dolantina oni daju kobilama koje se ždrebe da bi ih smirili. Razumete?
I on je meni rekao da sam ja bila apsolutno drogirana i da su mogli da me porađuju i da mi rade šta god. Sve u svemu, 2002. godine ja prvi put predajem krivičnu prijavu i oni meni 2003. godine u istražnom postupku, istražni sudija, predlaže DNK analizu sa 4 postojeća kalupa od obdukcije novorođenčeta pod mojim imenom, Milanka Momčilović. Ja naravno na to pristajem. Do 2006. godine uporno pokušavam, kako da vam kažem, uporno sam pokušavala da isteram to da se uradi ta DNK analiza, jer sam u tom momentu verovala sistemu, verovala pravosudnim organima i prosto DNK analiza je jedina stvar koja može da se veruje. Razumete? Sve ostalo je priča, naravno. Međutim, to se nije desilo. 2006. godine tadašnja vlast zatvara sve, sve se poklapa, mi postajemo, izvinite na izrazu, to sam čula na medijima, da smo mi iskompleksirani ludaci koji ne mogu da se pomire sa istinom da su im deca pomrla. To sam čula u medijima u tom periodu i to staje. Međutim, 2016. godine, kada Radiša osniva udruženje u Kragujevcu, ja prilazim naravno, jer nisam Kragujevčani, i mi odlazimo na uvid i mi dobijemo plavi koverat sa patologije na kome piše ovlašćeno lice MUP-a 2.4.2004. godine odnelo kalupe. Dakle, 7 dana po mom pristanku da se uradi DNK analiza, kasnije smo saznali, inspektor koji je vodio moj slučaj je došao bez reversa po nalogu tadašnjeg tužioca, uzeo te kalupe i ti kalupi su nestali. Međutim, opet, i pored svih krivičnih prijava i za organizovan kriminal, šta god smo pokušali, ništa se nije pojavilo i opet ja i Radiša rešavamo. Mi dolazimo do činjenice da su ti kalupe, da je te kalupe dao istražni sudija koji nije učestvovao u istrazi 2002. godine. Drugi sudija je učestvovao u tome. I kaže taj čovek koji je radio, koji je dobio da radi te kalupe, ja sam te kalupe dobio i nakon toga mi je rečeno ne radi to, jer tu nema osnova i to, mislim, to prosto zastaralo. To ne može da se radi. Znači, nije urađena DNK analiza? Međutim, ne. Međutim, taj čovek je, eto, prosto i sažaljenje kao hajde da vidim, jer mnogo toga je tada, tad se već bila digla afera i bilo je haotično u Srbiji. Prosto čovjek je sažaljenje, hajde da proverim, da vidim šta tu ima. On dolazi do toga da u 4 kalupa ni jedan jedini gen ne može da se izvuče. Dakle, zaključak je sledeći. Taj inspektor koji je meni Radiši rekao da je uzeo te kalupe, ta neka 4 kalupa je uzeo, gde ih je odneo i šta je radio sa njima, to se nadam da ćemo nekada saznati, a taj drugi istražni sudija, on je uzeo neka druga 4 kalupa, verovatno pripremljena da se ne otvore apsolutno, jer oni kad rade te DNK analize i onda kažu tu se ništa nije otvorilo, to je oštećeno, to je ovo, to je ono, i to je na tome stalo. I opet smo mi sve to, mi kao roditelji, uspeli da rešimo. Znači, mi smo, želim ovo još da dodam, ja se nadam da će stvar već je krenula na bolje, ali mi smo 7. novembra imali sastanak u predsedništvu. Bio je predsednik države, bili su ministri iz pravde, iz zdravlja, iz policije sa svojim saradnicima. Ono što je ključno tada... Zaključak tog sastanka je... Da, bome, što je ključno, zbog tih problema koje mi i dan danas imamo u svim tužilaštima. Znači, ne mogu reći da je svuda isto. Postoje tužioci koji hoće nešto da urade, postoje tužioci... Da li se pomerilo smrtne tačke, gospođo? Da, ali hoću da vam kažem sledeću stvar. Dogovorili smo 4 tužioca zbog problema koji je 20 godina imamo. Evo, gospodin advokat sluša, on će da to pravnički prokomentariše. Malo ćemo sad da prekinemo i gospodin advokat je skoncentrisan. Ja sam propustio da najavim jedan prilog koji se zove Nestale bebe. Ako je režija spremna, molio bi da nam pustite taj prilog. Brojni roditelji, okupljeni u više udruženja, i danas traže istinu o stotinama novorođenčadi za koje tvrde da su u poslednjih decenija ukradena iz porodilišta u Srbiji.
Bebe su, sumnjaju ovi roditelji, u brojnim slučajevima od 60. godina 20. veka do danas nestale nakon što su pod sumnjivim okolnostima proglašene mrtvim, bez umrlica i druge obavezne prateće dokumentacije. Zakon o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece za koje se sumnja da su nestale iz porodilišta u Srbiji, u javnosti poznatiji kao zakon o nestalim bebama, usvojen je tačno pre 3 godine. Od njega se očekivalo mnogo, pre svega da roditeljima odgovori na višedecenijsko pitanje šta se desilo sa njihovim bebama za koje sumnjaju da su nestale iz porodilišta. Iz Višeg suda u Beogradu navode da su od početka primjene zakona podneta 363 nova predloga roditelja za utvrđivanje statusa deteta, a da se radilo na ukupno 381 predmetu. Zaključena su 204 predmeta, a kod gotovo svakog trećeg status nestalog deteta ne može da se utvrdi. Tačka se stavlja i novčanom naknadom od 10.000 evra, koju je država u obavezi da isplati roditeljima u slučaju kada je zaključeno da status nestalog deteta ne može da se utvrdi. Roditelji novac ne žele. Postupke uglavnom nastavljaju žalbom, obraćanjem Ustavnom sudu, a zatim i Evropskom sudu za ljudska prava. Gospodine Saviću, možemo da prokomentarišemo ono što je Milanka sve i iznela ovde i da li to može nešto sad, posle 20 godine, da li smo se mi pomerili od te? Ili je sve isto se dešava? Gospođa je rekla da se jesmo pomerili. Pomerili smo se zahvaljujući dve presude Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu, koje su utvrdile da je jednoj gospođi Zorici Jovanović povređeno to pravo na porodični život, da, tačnije da nije validno država reagovala na činjenicu da je ona i nije odgovorila na nestanak njene bebe u porodilištu. Potom je i gospodin Bogdan Jelić dobio. I država Srbije je bila obavezna do 2018. godine da donese zakon o nestalim bebama, ovaj koji, u stvari, to je zakon o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece za koje se sumnja da su nestala u porodilištima. Rogobatan zakonski, tu stvari rogobatan tekst naslova zakona, a zakon ima 30-ak odredbi, što su i roditelji upozoravali. Koje... Je li zakon nešto promenio? Pa vidimo, ima ovih, čuli smo malo pre u Beogradu, jedno 350 do 380 slučajeva i još nekoliko viših sudova. Znači, verovatno ima preko 1000 slučajeva u Srbiji. Data je mogućnost da se krene u postupak, da se izvrše DNK analize, da se dobije ova naknada od 10.000 evra. Sada ja ne znam, gospoda verovatno znaju i gospođa zna koliko je, ovdje kažu, svaki treći slučaj nije moguće rešiti jer, ne, jer su dokazi uništeni, ne postoje ali da rešimo ona dva. Ajde ona dva da rešimo. Koliko je tih rešeno, ja nemam evidenciju. Možda gospođa može da nam pomogne. Da, oko 700 je na sudu. E sad, na sudu niko ništa nije uradio. U tužilaštvima još gore. Znači, ja uporno pričam, i malo pa sam rekla i svuda pričam, što se tiče pravosuđa u Srbiji i odnosa prema, ja zaista ne mogu nestale i ukradene bebe, ja se stvarno izvinjavam, prema otetoj deci, je užasan. Dakle, nisu ni sudovi, nisu ni tužilaštva rešili prvi slučaj. Rešili smo ja i Radiša i udruženje za istinu i pravdu o bebama. E, samo izvinjam se, je to prvi i jedini slučaj ili da, je to prvi vam, od nekoliko slučajeva koja su rešena? Da vam kažem. Da bi slučaj bio rešen, morate da imate ovako nešto. Znači, postoji priča i priča i priča, te našli ovo, te našli ovo. Ne, gospodo. Kad budete imali ovako nešto... Kažite to ne meni, nego kameri, pošto ja nisam... Kojoj kameri? Evo ovako. Evo, znači, vidi vas. Ovo je dokaz da je nešto rešeno. Ovo je DNK analiza između Mlađana Radivojevića i njegove majke Milice Milojević. Sve ostalo su priče. Što se tiče toga što vi pitate, ja također u porodici imam još jedan slučaj, osim mog deteta, to je slučaj otmice mog brata rođenog. Tu je praktično došlo do zamene dece. Znači, moja mama, želim ovo da kažem, jer će možda takav trag vrediti nekom roditelju. U 2002. godine, kada smo počeli da dobijamo te prve dokumente, nije bio taj jadni zakon o zaštiti podataka, pa smo uspevali da dobijamo čitave strane protokola.
I tu sam ja tada primetila, moja mama je rodila dete od 2,950 kg. Mojoj majici je pripisano da je umrlo i obdukovano dete od 3,250 kg. Takvo dete je rodila žena koja je upisana u protokolnu knjigu ispod moje majke. Ja i Radiša smo tim tragom hteli da nađemo tog čoveka, da razgovaramo sa tim čovekom. Posle silnih muka i petljancija, mi smo uspeli da dođemo do tog čoveka. Imali smo 7 sati razgovora sa njim. On je rekao ovako: sve znam, sve mi je jasno, ali ja, šta ću ja tebi sada? I ja sam njemu rekla, ok, da se mi razumemo. Ja imam 40 i kusur godina, ti imaš 40 i kusur godina. To je čovjek 76. godište. Ne možemo sad tu ništa da promenimo. Ali zašto ti ne želiš meni da daš svoj DNK da bismo mi to uporedili, jer nama treba papir. Što više rešenih slučajeva imamo, to će biti dobro za celokupnu aferu. Međutim, on je to decidno odbio i rekao je ovako: samo sa mene mrtvog. Ja sam rekla, ok. Ja imam samo problem što ja njega ne mogu da lociram. Onog momenta kad ja budem njega locirala, ja ću ići Johnom i uzeti od njega uzorak DNK. Da li ću snositi zakonske posledice? Snosit ću. Ne, ali to je nemoguće. Nemojte da pričamo to. Pa znate šta? To nesmeno se radi. Slušajte. Njegovo je pravo izbora da da materijal za DNK analizu ili ne. Slušajte, njegovo pravo je njegovo pravo. Ali da li 3000 ljudi u Srbiji koji tragaju za svojom decom, imaju i oni neko pravo? Ali ne može na silu, draga gospođa. Izvinite, da li jedan čovek koji je promašio svoj život, koji je promašio pravac i cilj u životu, ima pravo da blokira 3000 ljudi, roditelja, jer kaže vam, svaki DNK rešen nama vredi. Dakle, ja ću to uraditi, snosit ću zakonske posledice, gospodin advokat zna. Svako krivično delo ima svoje, razumete. I ja sada zakon o ovim bebama i član 19 kaže nemoguće i bez pismene saglasnosti. Znate šta, da vam kažem, taj zakon je jedna totalna propast. Odmah punomoć je da to uradimo. Ajmo ovako da se razumemo. Gospođe, samo moment, nastavit ćemo posle. To je zaista, Đole reagovao onako kako treba, instinkt mu je rekao šta je. Zakonodavac je rekao u tom članu 19 da mora pismena saglasnost ovoga. Znate šta, taj zakon o kome vi pričate, mene on ne zanima. Izuzetna poverljivost koja je predviđena i ovim zakonom i odredbama Evropske konvencije. Znači, ovde mi imamo sada jedan zakonski tekst koji bi mogao, prema mom mišljenju, prve bitnije rezultate da za još možda godinu ili dve, s obzirom na komplikovanost slučaja, na činjenicu da se istražuje nešto što je bilo toliko davno, da su dokazi nestali, gde imamo... DNK se ne menja nikad. DNK se ne menja i to je jedino ono što ovoj situaciji možda pomogne. Problem je kad ne želi da da DNK. Da li je postojao zakon, ja se izvinjavam, da li je postojao zakon kada su otimali našu decu? Da li je postojao zakon kada su 22 godine zataškavali naše slučaje? Pazite, ovaj zakon je napravljen da bi se rešile sistemske greške koje su bile u prošlosti. I Evropski sud za ljudska prava, kada insistira na ovakvim slučajima koji su oni klon ili pilot, kad jednom reši jedan slučaj i ostale, ako su podneti predmeti, rešava. I od države zahteva da ona otkloni sistemski kvar. Ovaj zakon bi trebao da otkloni sistemski kvar i ne znamo još njegove posledice, još ne vidimo. Ja znam da ste vi sa pravom ljuti, jer kad se čeka toliko dugo na pravdu, to je već skoro pa nepravda što se čeka toliko dugo na pravdu. Međutim, ovdje je problem taj što očito je nemoguće, ima previše prepreka. Jedna od tih prepreka nisu mogli, zakonodavac nije mogao, osim u slučajima kad su sumnjena krivična dela, da nekoga prisili da daje DNK svoje tragove na analizu, tvoje uzorke DNK. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, mislim da kod ove izrade zakona se mnogo lutalo. Zakon je potpuno specifičan, jedinstven je i
nije najbolje koncipiran, ali je želja postojala da se reši taj problem. Gospodine Savić, kakav god je zakon, zakon mora da se poštuje. Možda je moglo nešto možda je moglo još nešto da se tu odradi. Međutim, dobra je stvar što su sudije prošle obuku po ovom zakonu, što su tužioci prošli obuku. E sada, takva je vrsta spora da ne može brzo da se reši predmet. Znači, gospodine Savić, odbacuje zbog nekompletiranja predmeta. Imamo svetlo na kraju tunela, najzad. Delimično i postoji to svetlo. Vidit ćemo, moramo sačekati da li je to svetlo pravo, prve odluke, meritorne. Ja još ne znam da je doneta jedna odluka koja je pravosnažna. Naravno da neće biti donešena. Pazite, ima i žalbeni postupak. Mora da bude doneseno. Imamo jedno uključenje. Jer kad se završi po žalbi postupak, nema, može dva puta da se ukine i ne više. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Kraj telefona je Vračar Branka. Da li imate neko pitanje za naše goste? Majka koja 20 godina već traži informaciju ili istinu o nestanku moga deteta posle u porodilištu. 20 godina sam u ovoj priči. Čujem da je gospodin Savić upoznat sa zakonom i sa ovim što država pokušava da reši naš problem. I ja evo samo molila bi ga, ako zna i ima neku informaciju, da nam saopšti dokle se stiglo, zna li on. Zato što je 29. sad, 4 godine, kako je donesen taj zakon, a mi se nismo makli dalje od početka. Ja sam lično imala 5 ročišta i samo su saslušani moj muž i ja. A u zakonu kaže hitno rešavanje i sud kad god piše zahteve, piše pod hitno. Međutim, šta im znači hitno? Ako ja 4 godine već tražim i ne mogu krenuti dalje od početka, zato što i mislim da potpuno ne radi niko svoj posao. Nemaju volju da krenemo dalje. Ja sam... Član udruženja vaše, kako se zove udruženje? Nestale bebe. Ako niste član, ja predlažem da se učlanite. Kad smo zajedno, lakše nam je, jači smo. Tako da, evo, da ja sad ne agitujem dalje. Gospodin Savić, ima pitanje, gospođa, za vas. Je se nešto pomerilo? Nije još. Gledajte, ovo je komplikovan slučaj. Ja imam slučajeve koje već vodim 15 godina koji su vrlo jednostavni. Oduzmu ljudima zemlju za gradnju ovoga mosta i puta tamo u Ovči, Mihajla Pupina i u Borči. I to traje po 15-20 godina. Postupak... A na prvi pogled jednostavno? Jednostavno. Izađe veštak i kaže ova zemlja vredi ovoliko, pribavi se... procena poreske uprave i to bi trebalo se završi. Međutim, to traje po 15 godina. A ovdje kad je ovakva komplikovana situacija i kada sudovi, naročito je viši sud u Beogradu, je zatrpan predmetima, ja ne znam, i oni često delegiraju druge sudove u Srbiji po tim drugim predmetima, po vanparnicama, da umjesto njih postupaju. I ovdje, ja razumijem da ima manjka sudija i da su prenatrpani sudovi. Međutim, i razumijem, i ovo vaš sigurno nije dobar, nije racionalno da postupak u ovakvom predmetu traje 4-5 godina. Da li je potrebno da sudija za ovakav slučaj i ovakve slučajeve bude specijalno obučen? Jeste, zakonodavac kaže da mora... Jesu obučene neke naše sudije? Jesu, oni su prošli tu obuku, to znam da su prošli. Međutim, isto i ovdje, ako nema neke zvanične procene, koji je rok ovdje taj za... pravičan rok za rešavanje ovakvih predmeta. A rok zastarelosti? Ovdje je sada pomerena jedna situacija. Oni su imali 6 mjeseci, svi koji sumnjaju da od donošenja zakona da pokrenu postupke. I mnogi nisu pokrenuli postupke. Pokrenuli su ovi koji su bili pri udruženjima angažovani. Jesu izgubili pravo? Jesu. Jesu. Jesu, jer to je taj zakon koji otklanja sistemske greške, pa ako... I on ti da rok, na primjer, za podnošenje zahteva za rehabilitaciju, za restituciju. A udruženja su na vreme podneli te zahteve? Članovi udruženja su, koliko vidim, koliko znam, podnosili, ali verovatno ima i tu izuzeta. Ogroman broj roditelja je van tog zakona. Znači, samo 700 slučajeva su tu, a preko 2000 su u tužilaštvima. Znači, roditelji su masovno...
Izgubili pravo? Ne, izgubili pravo. Roditelji su masovno odbili da idu na takav zakon, jer roditelji 20 godina imaju problem sa pravosuđem. Samo jedno pitanje za vas, gospodine. Vi ste advokat. Samo vi meni ovako da kažete. Šta mislite, kako smo obuku ja i Radiša prošli, kada smo za 3,5 godine neobučeni, bez sredstava, bez poluge moći, uspeli da rešimo otmicu koja je bila 81. u Kruševačkom porodilištu? Vi ste imali motiv, vi ste imali želju. Vaš poriv je bio onaj glavna obuka vaša i vaša. Znači, vi ste to želeli i Bog vam je na kraju pomogao da to rešite. I DNK, napredak nauke. Izvinite, pa pazite, moralo je tu biti i upornost, i sreće, i znanja da koristite prazna sredstva. Znači, mi smo obučeniji od cijelog pravosuđa i srpske policije. Nastavit ćemo u temu, nego zapostavili smo još naša dva gosta, gospodine Borojeviću. Da li se zna koliko dece godišnje nestane u Srbiji, a koliko nestane u svetu? Ima li negde taj podatak? Slušajte, znači ja sam dosta slušao o svemu ovome što se tiče kidnapovanje dece u Srbiji u posljednjih koliko 20, 30 ili 40 godina. Meni je, na primjer, bilo vrlo zanimljiva statistika da srpska beba na tržištu košta između 15 i 25 do 30 hiljada eura. Da su toliko plaćali decu. Intervju koji je urađen pred smrt jedne babice koja je učestvovala u trgovini bebama je također zanimljiv. Njena rečenica koja kaže da je ona činila dobro delo, uzimala je decu od onih koji su bili mladi, imali decu i moći će da imaju decu, a davala decu one koji nikakve šanse nisu imali da imaju decu. I uvek se nekako nađe to neko opravdanje ili pravdanje za nekakvo delo koje si učinio i na kraju ga prepišeš sebi kao dobro delo. Intervju koji sam radio sa ženom koja je iz Sarajeva, koja se porodila u Ljubljani, koja je intuitivno osjećala i znala da je njeno dete živo. Intuitivno, nikakav dokaz ona nije imala, niti je imala bilo šta da dokaže da je to tako. Da bi skratio priču, ona je svog sina otkrila, ona se kasnije preselila u Nemačku, ona je svog sina pronašla posle 25 godina. On je bio u Hrvatskoj. Žena koja je učestvovala u prodaji njenog sina je kuma. Kuma. Slične su sve priče. Kako je saznala? Skoro slične, ovakve kao što je sad Milenka ispričala. Svi imaju iste načine da nestaju deca, da dovedu dete i proglase mrtvi posle 3 dana. Sve u redu. I tako dalje. Dete je rođeno zdravo, onda odjednom dete nije zdravo. Onda taj šok koji se desi da ti kaže da ti dete umrlo, ti ne sitiš se da odeš da vidiš obdukciju. Onda nije ni bilo mogućnosti da se vidi suradi obdukciju. I ova količina ove droge što je dobila gospođa. Kako? Ova količina droge što je dobila gospođa. Droga utiče i na decu. Ma kako ne? Slušajte, znači, to je bio jedan razvojni biznis koji, da tako kažem, pod navodnicima, je funkcionisao dosta dugo. Sada u porodilištima imate stroge procedure. Sada, na primjer, u porodilištima je ta brojevi koji su napravljeni. Mislim, hoću malo da kažem da je sada ne uplašimo ljude da se to sada dešava. Ovo se ne dešava. Ja bar nisam čuo da se dešava u nekom posljednjih 5, 6 ili 10 godina. Ne znam za takav slučaj. Sada su ljudi mnogo više edukovani, više znaju o svemu tome. Treća stvar koju sam teo da kažem je da, na primjer, surogat roditeljstvo u Srbiji nije regulisano zakonom. Samim tim što nije regulisano zakonom, negde oko 2.500 roditelja iz Srbije je platilo surogat majke u Ukrajini. Kada je počeo rat u Ukrajini, ovi odavde nisu mogli da dođu do te decu koju su platili. To je tamo zakonom. Zakonski je to u redu. Ništa nije, da kažem, protiv zakona. A ove majke koje su tamo, pod navodicima, surogat majke, su tu decu ostavile. Jer su one svoje odradile. Novac je uzet, beba je rođena. To što ti nisi došao po tu decu, to je samo vaš problem. Znači, šta hoću da kažem, šta je poenta? Poenta je da 60 miliona dece godišnje nestaje u svetu. Mi sada živimo u ratu za decu. Mi nismo ni svesni zapravo kakav je rat i koliko mi imamo heroja koji su na različitim frontovima
frontovima za ukradene bebe, frontovima da probate da instituciju braka i instituciju porodice vratite u ono što je bilo, da bi sačuvali genetski kod koji je nama Bogom dat, da brinemo o njemu i da ga širimo. A da vam ne pričam, na primjer, da imamo 16.000 abortusa godišnje maloletnih lica, i to je borba. I tu gubimo decu. Ili da ne pričamo o tome koliko gubimo decu tako što smo ih ispustili kroz narkomaniju, kroz alkoholizam, kroz nasilja i tako dalje. Znači, jedan sveopšti rat u kome mi živimo. Šta je sa decom koja se zovu nevidljiva deca? Da li znate da imamo nevidljivu decu u Srbiji? To su najvidljivija nevidljiva deca na svetu. To su deca koje stavljaju pored vas na semaforu da vam traže pare. Koji nemaju ni socijalni broj, nemaju, niti su registrovani, niti se zna gde oni leče, ni ko su im roditelji. Da li znate koliko se puta preprodaju ta deca? Dok su mala. Bar minimum 10 puta. Ja znam da ja takvu decu, kad vidim da ih nose prosjaci, kažem ovo je prosjak, a ovo dete je njen alat. Jeste. I šta smo mi uradili? Pazite, evo na autokomandu. Na autokomandu imate 600 metara vazdušnom linijom socijalnu službu. Uvijek je 6 policajaca tu, saobraćajaca, policajaca koji regulišu saobraćaj. I imate uvijek 5-10 dece koje su bosa i koje dolaze do vas. A svi znaju da automobil koji ih kontroliše se nalazi u parku iza fakulteta veterinarskog. Znamo i koje su tablice. Znači, svi sve znamo, ali se svi i tekako pravimo ludi, jer to mene ne dotiče. A onda kad dođete u situaciju da krene da vas dotiče... Država mora da reaguje na to. Slušajte. Očigledno država nema snage to da reši. Ne, ja mislim da se država ozbiljno opstruiše od strane nevladinih organizacija, kojih imate 23.000 u Srbiji, koji dobijaju ozbiljne finansijska sredstva iz različitih budžeta, Evropa, Giza, Nemačke i tako dalje, zbog nekakvih prava. To je mi onaj Orvelov prozor. Sve se svodi pod prava, onda ta prava ulazi u narativ kao obavezna stvar. Meni je nevjerovatno da mi 30 ili 40 godina slušamo ljude koji kažu da su sigurno da su im deca živa, a da mi nemamo reakciju na to. Postoji, ne znam koliko, 3, 4 ili 5 udruženja koji se bave ovom tematikom. Gospodine Boreviću, vi hoćete da kažete da su nevladine organizacije jače od države koja se zove Srbija. Ja u to nisam baš siguran. Ja ću vam reći i dokazat ću vam da je to tačno što vam ja kažem. A to je da 23.000 nevladinih organizacija godišnje inkasira negde oko 700 miliona eura ulaza s polja. 700 miliona eura... Dobro, to je tačno, ali isto tako država Srbija inkasira mnogo veću sumu od država tih Srbija, zemalja zapada, pa poslovi, pomoći, Srbija, kredita na žalost, i tako dalje. Videli ste predsjednika Vučića koji je morao da izađe u javnosti da kaže ajte još jednom razmislite o ovom zakonu da roditelji ocenjuju decu. Roditelji šta da rade? Ocenjuju decu. Ja mislim nastavnike. Ako nastavnike, izvinjam se. Nastavnike. Pa čekajte. Bilo je potrebno da predsjednik izađe da to kaže. A znate šta to kaže? Znate šta to znači? To znači da je to neko provuko ispod žita. Pa kako možete to da donosite takav zakon? I naravno da onda reaguje država. Odnosno da reaguje predsjednik. A država je donala zakon. A onda danas... Ne možda me ubedite da država i ti funkcionera nisu znali, nisu pročitali taj zakon, nisu ga stručnjaci analizirali, nije se time bavio... Čekajte, samo malo. Ne, ali samo da vam sad objasnim. Vidite, stručnjaci rade na žeton. 80% njih, ne svi, 80% radi na žeton. Koliko ubaciš, on takvu odluku donese. Ja sam danas imao vrlo zanimljiv jedan sastanak sa jednim direktorom zavoda. Pričali smo o udžbeniku, lektiri koji se zove Dorotej. A onda, sada ne bih skrenuo temu, vratit ću se ipak na ovo, neću pričati o Doroteju, jer je ovako izbačen sad iz gimnazije, je nešto što mi smo svi svesni da mi pokušavamo da neke ljude ohrabrimo koji su čisti entuzijasti, koji nemaju nikakav interes. Jer vi imate platu. Dobijete neku platu? Sada u komisiji da. Dobro. Ali smo bukvalno 4 godine radili iz svojih džepova. Vi imate ljude koji nemaju nikakav finansijski interes. Oni imaju taj entuzijastički interes. Imaju interes da nađu svoje, tražit će svoje, naći i druge. Ali koji je interes
da čoveka koji radi u Novom Sadu, u ordinaciji koja se bavi van telesnom oplodnjom, iznosi zamrznute embrione u termosu i biva uhapšen na granici, a ne zna se koliko embriona je izneo odavde. Da li je i to krađa beba? Pa da. Pa to je moj embrion koji je završio u nekoj Mađarskoj. A imate pri tom u sred Beograda ordinaciju koja se bavi van telesnom oplodnjom, gde autobusima dolaze žene iz Slovenije i vrše van telesnu oplodnju u Beogradu. Kako? Kako dolaze žene same bez muškaraca? Čiji su to jajničelije? Mi nemamo zakon o tome, samo to da kažem. Znači, postoji siva zona koja nije regulisana ili nije dovoljno regulisana, kao što imamo sivu zonu za surogat roditeljstvo. Razumete, mi imamo sada hraniteljske porodice koje dobijaju novac koji je 70-80 hiljada, ne znam koliki je. A se postavlja pitanje zašto roditelji koji imaju decu koji su invalidi s posebnim potrebama takođe ne mogu da se svrstaju hraniteljske porodice ili bar u taj okvir budžeta. Kad je isti problem, ne isti, još gori je. Niti mogu da rade, niti mogu da funkcionišu. 24 sata su pored dece. Vidite, malo pre ste pomenuli taj voz iz tunela, to svetlo na tunelu. To svetlo je bitno da nije voz. Jer obično kad ste u tunelu, može da se desi da to svetlo vas prevari. Ali bitno je ujediniti se. Bitno je u ovakvim emisijama probuditi ljudima svest da to što oni vide je stvarno se dešava. Ali evo, vi ste u pravu sada. Mnoge stvari ste rekli, ali i gospođa malo pre kad je rekla ovo da oko obuke. Obučeni su tužioci, obučeni su sudije. Nedostaje jedan segment pravosuđa koji nije prošao obuku. Advokatura. A ovaj postupak se vodi po jednostranačkom pravilima. Znači, ključnu ulogu ima punomoćnik advokat. Ako on ne zna da odradi posao, neće ni završiti. Znate šta, on ako zato, se nije pazite, rodio ovo, sa moralom i etikom, njemu nikakva obuka neće pomoći. Ovde iskustvo koje ste vi imali je bitno i ono odlučno, ali koliko su advokati kod nas sposobni da odrade taj... Ja lično nisam siguran da bih znao da odradim sve što treba u jednom takvom postupku, jer jednostavno nemam dovoljno iskustva sa službama. Ja sam bio i načelnik opšte uprave i matičarima na Palilule. Bio sam i pomoćnik ministra pravde. Pa opet nemam dovoljno iskustva sa medicinskom dokumentacijom. Mada i zakonodavac ovde kaže u ovom zakonu potvrda iz bolnice da je neko dete umrlo ne uzima se kao dokazana činjenica, već možda se osporiti, znači, i ne sprečava dalje dokazivanje. I ovdje ima još jedna stvar. Specifičnog ovog zakona je što je utvrđena i ova komisija koju ste vi pomenuli malo pre, koja treba da sarađuje sa pravosudnim organima, tužalištvima, ovim medicinskim ustanovama. Hoćemo mi, ali oni neće sa nama. Postoji onda i odredbe gdje oni treba da plate kaznu. I zato je bilo bitno pokrenuti ove postupke za donošenje rešenja kojih ste vi rekli da ima oko 700. Oni koji su bojkotovali taj zakon nisu vam učinili... To je njihovo pravo, ali nisu... Nisu u tužilaštvu. 2000 slučajeva u tužilaštvu. Oni su u tužilaštvu, ali ovde, da bi tužilaštvo reagovalo, da ne bi reklo, ovi predmeti su zastareni, prvo treba da bude utvrđena činjenica u ovom postupku pred sudom višim da je došlo i onda čak sudije imaju pravo da podnesu krivičnu prijavu ako nađu da je bilo otmice dece. Kako onda svoje dva slučaja rade u tužilaštvu u Kragujevcu? A ja nisam u zakonu. Ono što ja zameram zakonodavcu ovde je što je odredio nadležnost samo 4 viša suda za celu Srbiju. Mogli su svi viši sudovi Srbiji da budu nadležni i onda bi bili postupci brži. Jer 4 suda, i to sva 4 suda koja su određena, su vrlo zatrpana drugim predmetima. Ali to je... Da li shvatate da to oni ništa ne rade? Da li vi mene razumete? Ja pola sata pričam. Oni koji su u sudu su došli do kraja. Ostali su samo na 10.000 evra. Kraj. Nema ništa više. A je li dosuđeno nekom tih 10.000 evra? Ljudi dobijaju, kažem vam, naše udruženje za istinu... Pravosnažno je li dosuđeno 10.000 evra? Da, jeste. Koliko ima takvih predmeta? Pa ne znam koliko ih ima. Ali je dosuđeno. I to je efekat zakona. Ali kakav je to efekat? Ja se sutra probudim, meni deteta nema. Ako je dosuđeno 10.000 evra, onda...
sa tim rešenjem kojim je utvrđeno da je došlo do prodaje dece, ide se u tužilaštvo pa se traži istraga od tužilaštva. I to je osnov da se spreči zastara. Ovo je jedan koristan savjet. Vidite, sve je to fino i lepo što vi pričate, ali to treba neko da radi. Pa ja znam, zato kažem treba da budu moji advokati osposobljeni. Vi ste jedna romantična duša, gospodine. Pazite, kako romantična duša? Ja vam kažem praktično. Prvi put čujem da neko kaže za advokata. Da, advokat, romantična duša. N desetina godina nisam čuo. Ja, čuli ste od mene prvi put. Sve što postoji od mogućnosti treba koristiti. Sva pravna sredstva da bi... Ne možeš da uspeš ako sediš i kažeš niko ništa ne radi. U ovom slučaju ti moraš da nateraš sud da radi. Kako? Predlogom. Saslušavajte, tražite svedoke, dovodite, pazite obaveza. Ako ne da neko DNK analizu sobstvene uzorke, tražite od suda da proveri da li je taj možda počinio neko krivično delo pa se nalazi u DNK registru, što isto zakon omogućava. Onda možete proveriti DNK registar. U svakom slučaju, pazite, ako imam interes, ako sumnjam da mi je Đole neki rođak, ja ću da kažem, on ne da uzorak, ja ću da lobiram kod njega narednih dve godine i da mu objasnim da možda postane naslednik nekog koji ima veliko bogatstvo iza sebe. Nešto ću uraditi da ga privolim da da DNK. Borit ću se za tu činjenicu. Neću reći ukrašću mu DNK ili ovo, nego ću se boriti i probat ću i predstavit ću mu... A što ja to moram da radim? Jer postoje država. Jer postoje državni organi. Država je vama sada kroz ovaj zakon vrlo vešto dala mogućnost da se vi za to borite. Taj zakon nijedno dete nije našao. Nijedan tužilac nijedno dete nije našao. Našli su ga Milanka i Radiša. I još troje dece smo locirali koji neće da daju DNK. To su već odrasli ljudi. Molim vas, nemojte vređati inteligenciju ni nama koji nismo otišli preko tog zakona, ni onima koji su... Vi ste malo prečuli gospođu iz prve ruke. Dva, ona je rekla... Radiša i Milanka su za 3,5 godine bez sredstava našli majku koja je rodila Mlađana Radivojevića. Ne možete vi reći na osnovu vašeg deteta da je u ostalih 10.000 100% u pravu. Ti 10.000 mora da doškaže. Pazite, Radiša i vi. Vi ste, znači, jači od svih institucija i vas treba čovjek da... Pa koja institucija je rešila? Navedite mi. Koja institucija je rešila slučaj opite dete? Dozvolite instituciji da radi. I pomozite joj da radi. Oni neće. I vi kažete nije ništa. Pa 20 godina neće. Pazite, Evropski sud je dosudio 10.000 evra nadoknadu i rekao da je povređeno pravo na porodični život, da je prekršeno. Ako to i naši sudovi sada potvrdili. To je predmet utvrđen po zakonu i samo mi je problem što nema te javne evidencije, što je tajnost postupaka i što ne znam ja, kolege koji su na tome radile. Znači, postoje presuda gde su ljudi dobili po 10.000 evra. A o kakvim parama vi pričate? Ali kažem, ja ću da vam dam 10.000 evra. Ma ja ću kome treba da dam 10.000 evra da mi daju moje dete. I to je od tih, ta odluka i 10.000 evra omogućava da se dalje sprovodi istraga, da možda podigne se krivična... U nekoj paralelnoj Srbiji. Pa problem je što je to toliko davno bilo i što sada... Ama gdje vi živite? Vi vidite kako je pravosuđe. Pretpostavljam, malo pre rekao... Gospodin je iz pravosuđa, on zna kako je pravosuđe. Evo ja vam kažem. Što su većina ti koji su njegove trgovali za bebama već pokojni. Ma pokojni, pa žena je umrla. Evo, kad odu Bogu na ispovest ili poslednju pričast, kad primaju, oni priznaju da su trgovali s bebama. Dobro, gdje to pravosuđe 22 godine? Evo, ja vas pitam, vi ste advokat. 2002. godine ja predala krivičnu prijavu za otmicu mog deteta. Ta isti koji sada sedi pored Zagorke Dolovac naredio inspektoru da ukrade kalupe. I vi meni pričate o pravosuđu. I vi meni pričate da će neko nešto da reši. Ko je ukrao kalupe, taj je počinio krivično delo. Ali nisu svi kriminalci u ovoj zemlji. U razgovor imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Halo. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje za naše goste? Ovdje Sladjan Pavlović, teo sam da pitam advokata da li je moguće ovo da u nestankom detetu da ga pitam advokata, pošto se sudim, imam advokaticu Jelicu Pavlović, šta se dešava sa mojim detetom? On ima 3 godine, a sudim se da nisam vidio dete, oni kažu da imaju... Imao i šećer, a on se nalazi tačno u Zvečanskoj 54, oni kažu, na lečenje. A međutim, šta se dešava sa tim konkretno? Mogu li da znam?
Da li je to gospodin Vučić, otkad je počeo na vlast da se dešava ovakve stvari i Centar za socijalni rad protiv mene, znači da li je to moguće da se dešava ovakve stvari i toj gospođi, i ta gospođa u pravu, 2700 evra meni košta, a nije mi zbog pare. I prodaću i kuću. Pitajte konkretno pitanje našeg gosta. Vama je dete, pretpostavljam, na lečenju. Ja ne znam šta, ili se utvrđuje ko će starateljstvo imati. Koliko sam shvatio, nešto je pominjao bolest, šećernu, institut. Potpuno je konfuzno. Nemamo mi nikakvih mogućnosti da... Ma vi objavite telefon, jedno nek se javljaju ljudi. Ma da, nema šansi da odgovorimo ovako kad nemaš... Ne možeš ni naslutiti o čemu se... Radi. Ne možemo odgovoriti. Imamo gosta još. Da, imamo. Ne možemo odgovoriti. Ali očito nije dete problem ni oteti beba. Moguće da je problem utvrđivanja starateljstva i vršenja tog porodičnog prava. Pa ima problem i pazite, postoji jedan specifičan problem. Često imate deca koja su dugo na lečenju i koja ne mogu da... koje imaju retke bolesti ili nešto, bolesti koje zahtevaju dugo lečenje i u bolnicama su u pratnji jednog roditelja. Pa onda dođe i do svađe roditelja, do razvoda, pa problema sa viđanjem tog deteta kad su ta dugotrajna, nažalost, lečenja. I ja mislim, on je nešto ovdje pominjao tu bolnicu, ali sve je daleko. Ajmo da vidimo prilog. Tako je, pogledat ćemo još jedan prilog pa ćemo ga kasnije prokomentarisati u studiju. Ljubomir Trojanović iz Vranja sumnja da je njegovoj supruzi i njemu beba ukradena iz porodilišta 1986. godine, umjesto da je preminula kako im je tada saopšteno. Ovaj slučaj nije usamljen jer se širom sveta beleže slični fenomeni krađe beba, što dodatno naglašava ozbiljnost problema. Nakon godina istrage, prikupljanja dokaza i ćutanja, odlučili su da javno progovore o svojoj muci. U ovom trenutku želim da poručim čitavoj javnosti i svima da sam izuzetno kao čovjek i povređen i razočaran i načinom na koji se ova tematika tretira u društvu. I sasvim sam siguran da naše društvo uopšte nije zrelo da se uhvati u koštac sa ovom problematikom. Niko do sada nije pokazao elementaran napor i volju da se ova problematika reši. Trojanovići ne mogu da dočekaju dan kada će saznati pravu istinu o svom detetu, za koje duboko veruju da je živo. Ja entuzijastima zaista želim da nastave borbu. Što se mene tiče lično, mislim da sam uradio sve što sam mogao. Nije mi ničega žao što sam dao trud, ostaću na tome. Da li ću nekada, ako mi se od Boga ukaže znak, još nešto da uradim, ne znam. Ali lično mislim da treba da nađem svoj mir i da na trenutak bar predahnem i da se smirim, da gledam druge prioritete, jer zaista ubeđen sam da put kojim se sada ide nije put koji će nas odvede do rezultata. Vranjski advokat, angažovan u 8 slučajeva krađe beba, uključujući i ovaj, opisao je situaciju rečima. Postupak Trojanovića ima kontroverznu i izuzetno neobičnu genezu. Predmet tužbe je nerad, odnosno neaktivnost državnih organa, počeo tužilaštva preko policije u ovim sumnjivim slučajevima nestanka beba. Apelacioni sud je uradio nešto što po meni nije adekvatno za tako visoku instituciju. Ponovo je preinačio presudu, odbio tužbeni zahtev i mi smo naravno sada podneli ponovo zahtev zaštite zakonitosti Vrhovnom kasacionom sudu i očekujemo jednu pozitivnu odluku jer oni sada mogu meritorno da odluče o svemu ovome. Nikolić je objasnio da postupak u slučajevima krađe beba ima svoj šablonski tok koji podrazumeva određene korake i procedure. Zna se kako to ide, kako se tu pravi uvod oko nestale bebe, ona se rodi, onda počinju problemi navodni, na kraju se saopštava da je dete umrlo, ne žele da roditeljima daju dete da bude sahranjeno, navodno je oni sahranjuju, navodno oni spaljuju, međutim, u svim postupcima smo utvrdili da to apsolutno nije tačno. Niti su oni sahranjivali, niti su spaljivali te leševe, te dece, jer u to vreme tih uslova nije ni bilo na teritoriji Vranja da bi tako nešto moglo da se uradi, niti u bilo kom medicinskom protokolu postoji gde je to dete otišlo i uglavnom su ti medicinski papiri
nesuvisli, uglavnom su očigledno prikriveni, očigledno potpisivani od ljudi koji za to nisu ovlašćeni. Vrzino kolo izazvalo je sumnju među klijentima u pogledu poverenja prema državnim organima. Ipak advokatske prognoze su optimistične. U slučaju suprotnog ishoda, posljednja instanca bila bi Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, a nakon što sud donese presudu, dalje žalbe nisu moguće. Za televiziju Happy iz Vranja, Milica Jovanović. Evo, pogledali smo još jedan primjer nestale bebe. Gospođa Milenka, dok je trajao prilog, vi ste komentarisali. Naravno. Pa, samo jedan zaključak na sve ovo mogu da dam. Dok se mudri namudrovaše, moja ćerka je imala 3 mjeseca kad sam ja ušla u ovo, a moj unuk, njen sin, ima 1,5 godina. Znači, dok se svi oni izmudruju, dok se žale, dok se ovo, dok se ono, nama prođeše godine. Ja sam imala 25 godina kad sam u ovo ušla, sada imam 47. Zar se ovde nekome čini da ću ja da živim kao kornjača sa Galapagosa? Molim vas, činjenica je da su službe bezbednosti učestvovali u otmici dece. Recimo, Mlađan Radivojević, njegov stric koji je učestvovao u dovođenju njegovog u tu porodicu, on je radio u službi. Imamo slučaj u Sloveniji. Samo da napravimo razliku. Imamo otmicu dece, to je jedna kategorija, a krađa bebe, beba je druga kategorija. Ne. Bebe nisu ukradene. Ja se stvarno izvinjavam. Ali ova cipela može da se ukrade. A moje dete koje sam ja rodila ne može biti ukradeno. Jer ono nije cipela. Ono je živo biće. Molim vas, nemojte da nam vređate emocije sa takvim konstatacijama. Ne samo meni, nego svima nama. Imamo u Sloveniji slučaj. Čovek koji je usvojio tog čoveka koji je sada odrastao čovek, neću da kažem ime, rekao ste da ne pričam imena, on je čuvao kuću Staneta Dolanca. Policajac koji je bio šef obezbeđenja kuće Staneta Dolanca je dobio dete i on je sad je tamo dokazan taj slučaj, kao što je Mlađa dokazan u Srbiji, tako je on tamo dokazan. Slovenci nemaju ovakav zakon. Ja mislim da smo mi jedinstveni u svetu. Pa nismo po svemu jedinstveni. Imamo ovakav zakon ali, jer nas je Evropski sud za ljudska prava naterao da ga donesemo. Znate šta, oni, ajmo ovako da se razume, u tu Evropu 388, moram da kažem, zaista moram da kažem, ovo je što smo mi dobili od Ministarstva za brigu i porodicu i demografiju. To je spisak svih usvajanja od 52. godine do 2022. godine. Znači, tu ne postoji imena. To su samo po godinama koliko je dece usvojeno i gde je usvojeno. Dakle, vi tu imate u jednom periodu gde je bilo zabranjeno, gde nije postojala zakonska mogućnost, deca su usvajana u inostranstvo. Pogodite gde? U evropske zemlje. Vi sada, evo sad, recimo, mi imamo ovde, i ovo želim da kažem, mi imamo ovde papire koji su nam dali usvojena lica. Znači, ovo je direktno od usvojenih lica. Oni su usvojeni u Švedsku. Oni su usvojeni preko Svetozareva, odnosno Jagodine. A ta dva usvajanja ne postoje uopšte u tome spisku koje smo mi dobili. Znači, 388 dece mi ovde imamo da je dato na usvajanje. To su prodata deca, ljudi. To nisu usvoje, to su prodata deca. Kako vi možete da usvojite dete? Kako vi možete tako nešto otvrditi bez ikakvih dokaza? Nije tačno, molim vas. Imate li dokaz da je neko primio pare? Tada nije. A kako ćete vi da nazovete usvajanje... Ja mislim da su ovo, izvinite, to su podaci koje ste dobili kao član komisije. Od ministarstva, komisija je dobila, naravno. I to je delovanje komisije i to ste dobili za... Da. To ne bi dobili. U tom periodu nije postojao zakonska mogućnost usvajanja van Jugoslavije. Nije postojala zakonska mogućnost. Znači, izvinite, ja sam član vladine komisije, ja neću pričati gluposti, molim vas, ja nisam... Mislim, nemojte tako. Druga stvar, kažem vam, ovde imamo papire, 2 lica koja su nam usvojeni, ljudi su nam dali. Njihovo usvajanje se ne vidi ovde. Znači, centar iz Jagodine nije prikazao ta 2 usvajanja. Imamo jedno usvajanje preko Centar za socijalni rad u Čačku koje je bilo 72. godine koje smo sasvim slučajno saznali preko hraniteljice. Usvojili su 2 naučnika
Ona je Šveđanka, on je Norvežanin. Oni su došli u Vinču da rade na nekom naučnom projektu. I zamislite, dobili su dete na poklon. Kako oni usvojiše dete? Kako je napravio papire tom detetu? Ja samo moram vas pitam jednu stvar. Mi pričamo o i dalje krađi beba, ako se vi ne slažete, a druga kategorija je usvajanje. To usvajanje moglo da bude legalno i legitimno. Ajmo ovako. Mlađa Radivojević je oteto dete koje je usvojeno preko Centra za socijalni rad u Aleksincu. Kako? Tako što je se Mlađanu Radivojeviću, žena koja je upisana da mu je majka, je žena koja ne postoji. Preko njenog imena on je rođen, on je usvojen. Vi ste član komisije koja se zove Komisije za utvrđivanje nestalih iz porodice, na koje se sumnja da su nestali. I onda bi trebali da poštujete makar tu terminologiju i komisiju u kojoj ste jedan od 15 članova i da kažete nestalih, mada se ja s vama slažem da je bilo i otmice takve dece i da vi to doživljavate kao otmicu lično i da vi roditelji koji sumnjate... Jel vi hoćete meni da kažete da je moje dete... mislim, tako kad se rodilo, ustalo na nogici i odšetalo. Nestalo je, u redu, zakonodavac je rekao, rogobat. Pa me mislim, ne znam ja, ja ne znam da deca tek hodaju oko godinu. Ostali roditelji imaju pravo da kažu i otete i da ostalo, ali ja zbog poštovanja, tako mi, koji je sada predsjednik komisije? To ima 15 članova. Da, predsjednik komisije je gospođa iz udruženja nestale, iz udruženja Beogradske grupe roditelja. Da, devet je roditelja po tri iz tri udruženja i ostalo su sve iz ministarstva. Vi kao komisija biste mogli da obratite se sada sudovima i da kažete dajte nam tačan broj pravosnažnih presuda, prvostepenih presuda i da to saopštite javnosti i da ukažemo konkretno gde je problem u radu suda. Kao što je ovaj kolega iz Vranja, očigledno čovek je ekspert i kaže imam 8 slučajeva, jedan će ići na apelacioni sud, ove sam ostale, verujem da ću dobiti. I taj na apelacionom sudu. Znači, zadatak vaš kao člana komisije, dajte, informišite se vi prvo kao komisija svim predmetima, obavestite nas kao javnost i stručna javnost i tražiti i upozoriti sve u stručnoj javnosti, mislim u pravosuđu, šta i kako to ide i gde su problemi i pokušati da se reši. Mnogo je teško ovo rešiti. To ljudi koji su u sudu rade. Upravo to. I vi imate i predstavnike policije u komisiji, i pravosuđa, i vas iz oteli, svih resornih ministarstva. Vi imate kao komisija retku sposobnost da makar prikupite podatke koji su drugima nedostupni. Jeste, ali imamo ogroman osvoj. Usvojenjima su vrlo bitni što ste vi pre... I oni su indikativni da u nekom od tih usvojenja postoji mogućnost da je bila... Šta mislite, koliko je tu otete dece? Ja ne mogu da mislim, ali mogu da pretpostavim da ima, ali da kažem... Koji broj mora da se istraži? I tu je snaga komisije. E tu je komisija ta, i to je dobro što je zakonodavac tamo gde ne može sud, gde nema sud ovlašćenja, ima mogućnost komisije u kojoj ste vi. Znači, komisija ima jednu istražnu mogućnost da piše sa svakom centru za socijalni rad, da prevrnete svaki od tih dosijeja dece koja su usvojena, da vidite da li je to bilo zakonito ili nezakonito. I da, e, tu smo. I ne samo javnost i našoj. Nastavit ćemo razgovor, imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje za naše goste? Imam pitanje, a ja sam jedan deda od 77 godina i nije mi jasno, postavio bi pitanje, ko brani da se uvede zakon da roditelj koji rodi svoje dijete u bolnici, ako dijete, ne daj Bože, umre, svoje dijete nosi kući i sahrani kao prije 150 godina. To je stotinama godina išlo tako i onda je neko pravno i moralno kako li uzeo sebi za pravo da kaže ne može da se nosi umrlo dijete, jer to je umrlo dijete. Preko pola trudnoće kad pređe, to je za mene živo dijete. I ja ga nosim kući i sahranjujem sa počastima, da li kršteno ili nekršteno, ili bilo koje, sa bilo kojom vjerom. Hvala vam na uključenju.
Gospodine Saša, ćemo prokomentarisati ovo ili... Pa ne, najbolje možda gospodinu. Prepustim, ipak nije progovorio ni jednu reč. Ne, njega ćemo kasnije, imamo prilog i vezano za starateljstvo. Mogu li uvezano nešto drugo? Mogu li samo jednu rečenicu povodom ovoga što ne daju decu? Nije tačno da svima nisu davali decu. Kako? Nije tačno. Opet ću, ajde da vam navedem svoj primer, ali ja sam u februaru 99. godine dovedena u takvu poziciju da su mi poslali psihijatra da mi kaže što ti tražiš tvoje dete, šta je tebi? Znaš ti da su u nekom specifičnom stanju i da su to babine i da žene u tom periodu mogu da izgube, mislim, neću reći njeno ime, ali tako bih joj rado izgovorila ime. A recimo, žena koja se porodila u maju 99. godine je odmah dobila svoje dete i sahranila. Znači, postoje ljudi... Ali ne da ga nosi u avliju kao što misli čovek, nego na groblje, pretpostavljam, je tako? Slušajte... Da vam kažem, gde će ko da sahranjuje. Pa na, nemoj se sahranjuje u avlijama, po dvorištima, u šumama. Ja ne ulazim u to gde će ko svoje dete da sahranjuje. Ne može, zakon kaže, mora na groblju. Meni mora. Znači, oni su meni morali da daju svakom roditelju. Tako je. Jel mrtvo, mrtvo. A zašto, kako su obrazložili? Meni interesuje, kako su obrazložili to što vam nisu dali? Pa znate kako, taj dan kad su mi poslali psihijatra koja je mene prepala na mrtvo ime, ja sam mislila strpaće me u ludaru. Posle dva sata je mene doktor pozvao i rekao mi ovako, ti sada ideš kući. Ja kaže, ja bez mog deteta mrtvog, ne. On kaže, Milanka, pa ti moraš da odeš kući jer mora da se uradi obdukcija detetu. Pa kad se uradi obdukcija, ti ćeš svoje dete preuzeti na patologiji. Možete da zamislite da ja nikada nisam uspela da preuzmem leš svog mrtvog deteta? Jer ono nije mrtvo. Pa tu ste mahinacije i meni nije bilo nikad jasno kako su oni s kojim su govorili, nekom su govorili iz nekih, zbog sanitarnih pravila, zbog toga to je beba, to je mrtvorođenče. Ne znam kojim su razloge koristili da opravdaju ljudima tela. Dece nisu davale, a u tradiciji, zaista gospodin je u pravu, u tradiciji srpskog roda je da se sahrani do dete, Božije stvorenje, to je već živo bilo. Na groblju. I pravo na sahranu i na grobno mesto su imali. A vama nisu dali dete vaše? U tom momentu mi nisu dali, ja sam bila besna, ja sam do kraja, meni su u toku bombardovanja, kad sam ja otišla da tražim dete, oni su meni rekli kao, šta tražiš, ti ovde si ti normalno, vidiš da je bombardovanje, došla si da tražiš leš mrtvog deteta, ajde bre, idi kući, bre, vidiš da se gine. Jeste dobili leš? Ne. Ne. Pa sada znam zašto. Zato što je na kraju patolog koji je rekao da je obdukcija urađena u julu mesecu kada se moj muž vratio sa Košara, rekao da je urađena tek tad u julu mesecu obdukcija nad telom. Kad smo mi otišli, kad sam ja rekla, ok, uradili ste, dajte mi dete, a ne, mi smo ga spalili. Ali verujte, papiri kažu da je obdukcija urađena 22. februara. Čekajte, evo gospodina, gospodin. Oni su nas prevarili. Ima tu raznih elemenata i krivičnog dela i falsifikovanja i prevare. Spaljivanje dece je, mi smo imali na jednom slučaju gde su zaista ljudima oteta deca, umrla deca, izvinite. To je vređanje verskog osjećanja. Pravoslavci se ne spaljuju. Upravo to je činjenica. Mislim, znate šta, po meni roditelj sada zaista ima situacija gde ljudi dobijaju decu. Ljudi nemaju problema, sada im zaista nude. I ja sam imala jednu situaciju gde sam skoro čula čoveka koji kaže ja nisam preuzeo dete. Ja njemu kažem, izvini prijatelj, ali ja bi tebi uzela i onu decu što imaš kod kuće. Ti si neodgovoran roditelj. Tvoje dete, bilo živo, bilo mrtvo, je tvoje dete. Ako je živo, ti ga dovedeš kući, hraniš, pojiš, školuješ, izneguješ. Ako je mrtvo, ti ga sahraniš. Se slažete sa mnom? To je osnovno pravo i zaista i vređanje i verskih osjećanja. Mrtvu decu su davali, ali živu nisu mogli. Kako oni to realizuju i kako sa tom decom postupaju kao sa medicinskim otpadom? Pa mi smo našli 13 beba u zamrzivaču 2019. godine, zaleđenih u Kraljevačkoj bolnici. Radiša je 88. godine kada je otišao da preuzme blizančiće za koji su rekli da su njegovi video
15. novembra ili 14. novembra 88. godine 20 fioka, sve po dva deteta su mu pokazivali i na kraju su mu rekli zadnju fioci, ovi su tvoja deca. Znači, to je bilo 88. A 19. godine, 2019. našli smo 19 zamrznutih beba u zamrzevaču Kraljevo. Pa izvolite, pitajte tužilaštvo koje neće da mrdne. E, ali šta su kom... radile bebe zaleđene u zamrzevaču 3 godine? Vreme je da pogledamo naši, još je jedan prilog koji se naziva starateljstvo, koji ćemo otvoriti jednu novu temu. To je... U studiju nam se pridružila Milica Isajlović umjesto Milenke Momčilović. Isto je iz Udruženja za istinu i pravdu o bebama koja traži sestru. Pričat ćemo Milice o tome, ali prvo ćemo sada pitamo Dragoljuba Krstića koji traži starateljstvo nad detetom. Šta se tu dešava? Da li ćete možda dobiti starateljstvo? Pa evo, ja bih se prvo nadovezao na sve ovo prethodno što ste razgovarali, što su moji sagovornici rekli, posebno gospođa koja je sedela ovde. Zaista je veliki problem u celom tom funkcionisanju našeg sistema u Srbiji, svih tih institucija koje se bave uopšte zaštitom prava dece i u ovim drugim slučajima, znači i starateljstva i prosto usvajanja dece i ovih ukradenih beba, odnosno nestalih beba. Dakle, mi imamo institucije, imamo jedan paradoks sistema našeg u kome one institucije koje treba da brane prosto te naše neke najugroženije kategorije sugrađana, te naše najmlađe sugrađane, zapravo one uopšte ne funkcionišu. Dakle, kao što je rekao moj sagovornik, zaista sve to lepo izgleda onako na papiru. Mi imamo tužilaštvo, mi imamo policajce, znači mi imamo centar za socijalni rad, mi imamo nekoliko tu institucija, sud i tako dalje. Međutim, nijedna od tih institucija prosto ne radi svoj posao kako treba. Ja mogu da dam jedan prost primjer, prosto nadovezat ću se i na mog sagovornika pored mene. Dakle, vi možete sudu da uputite sve to preko centra, preko tužilaštva i tako dalje. Međutim, dešava se u 99% slučaja da upravo sudovi osporavaju na prvom ročištu. Oni sruše sve to što ste vi prosto podneli kao predlog za svedoke, predlog za veštačenje, predlog i takav jedan slučaj imamo iz Kaluđerice, odnosno moj slučaj, gde je devojčica od 10 godina u slučaju nasilja u porodici od strane majke, koja je isto veče izvršila nasilje i nad samom devojčicom. Dakle, imamo licenciranog policajca za nasilje u porodici koji radi u policijskoj ispostavi u Kaluđerici, koji nije tražio od dežurnog tužioca da klasifikuje devojčicu kao žrtvu nasilja u porodici, zato što nije imala u tom momentu vidljive povrede, dok je baka imala. Nije stavio u svoj policijski izveštaj, što je kasnije stvorilo prostor da prosto ona uopšte nije predmet nasilja u porodici, odnosno da se iskoristi taj događaj kao mogućnost da se prosto preispita ta prva sudska odluka dodela starateljstva toj majci. Govorite o vašem slučaju. Između ostalog i o mom. Ali konkretno govorim o tome da iako su ti policajci, iako su ti tužioci, dakle licencirani, oni sa njima se radi, kao što kaže moj sagovornik, dakle oni u mnogo slučajeva greše ili uopšte ne sprovode to za što su obučeni. Dakle, ovaj policajac je načinio jednu strašnu grešku. Tužilac koji je to veče bio dežuran takođe načinio strašnu grešku jer nije saslušao svedoke, nije izašao na teren i na kraju krajeva nije uzeo izjavu od moje ćerke. Gospodine Krstiću, a da čujemo vaš slučaj? Moj slučaj je upravo taj. Dakle, devojčica je doživjela nasilje u porodici. Od strane majke koja nije... koja zapravo, devojčica nije imala vidljive u tom momentu fizičke telesne povrede. Devojčica je pobegla... Vaša čerka. Tako je, pobegla je od majke u takozvanu sigurnu kuću. U tom momentu, znači, došla kod deke. Ja sam u tom momentu bio u inostranstvu na privremenom radu. Devojčica je... Moj otac je pozvao policiju, pozvao centar za socijalni rad, verujući u tom momentu da su to institucije koje... Po nekom, evo kao što čovjek kaže, oni imaju neki šablon po kome postupaju, zna se kako to sve funkcioniše. Međutim, kao što sam malo pre napomenuo, dakle, niko od njih tu napravili su neke suštinske greške zbog kojih je
zbog kojih se sada žrtva, odnosno devojčica koja je doživjela nasilje, vraća majci koja je nasilnica, a sistem mene osuđuje za protivpravno zadržavanje dece, gde sam ja u stvari osuđen na neku kaznu od dve godine uslovno za delo protivpravno zadržavanje dece. A majka ima starateljstvo? Majka ima starateljstvo, tako je. Jeste vi tražili da se to promeni? Nakon toga... Koliko sad vaša čerka ima godina? Pa ona sad ima 13,5 godina, skoro je od 14. Gospod Savić, da li ona ima pravo da traži kod kog nema još? Još uvek. Da pohvalim autore ovih priloga. Oba uvodna priloga su bila van serijska i neko ko je zaista puno truda uložio, iščitao dobro zakone i dao komentare. Bolje vaši novinari, ovi koji su... koji, pretpostavljam da je spiker čitao iz OFA, ali koji je odradio posao u pripremi svakom čast, čak mislim da bolje nego i neki naše, advokati i pravnici. Recite, kad dobije dete pravo da odluči s kojim će roditeljem da živi? U koliko godina? 14 i 15 godina, je li tako? 15. Sa dete može sa navršenih 15 godina da odluči, ali sa 10 godina može da se izjasni pred sudom. I to bi sud trebalo da uzme obzir. U 99% slučajeva sud ne uzima to. Ne uzima obzir. Tako je. Dakle, ne poštuju se prava dece. A posle tog nasilja se desilo još jednom ili samo... Ne, to se desilo sa nasiljem, da je mama prijavljivana već nekoliko puta, je bila u evidenciji Centra za socijalni rad i nekoliko godina pre toga. Tako je, ništa se ne dešava. Centar za socijalni rad, u ovom slučaju to bio Centar za socijalni rad iz Grodske. Ne znam da li prosto znate kako to sve funkcioniše, evo da to kratko za vaše gledalce prosto kažem. Dakle, vi onog momenta kada se razvodite po tužbi ili sporazumno, dolazi do toga da prosto vi preko suda dolazite u evidenciju Centra za socijalni rad. I od tog momenta kreće evidencija vaše porodice ili ukoliko je bilo neki događaj pre toga, prosto to je prijavljeno centru. Znači, od tog momenta vi praktično ste u toj nekoj njihovoj evidenciji. Sada kad vi dolazite na sud i kada tražite, recimo, izmenu starateljstva ili starateljstvo, sud traži od Centra za socijalni rad da pošalju tu evidenciju. Sad oni to zovu mišljenje Centra za socijalni rad koji piše stručan tim. Znači, to je daleko od stručnog tima, to uopšte ne piše stručni tim, to obično piše vodilac slučaja i on se potpisuje na to mišljenje. Mora da bude stručnjak, ne može da bude šloser, mora da bude sociolog ili psiholog. Ali taj Centar za socijalni rad zaista jeste često izvor problema i ne radi se tamo baš najkvalitetnije i često bude sumnju. A njihova mišljenja su kod poveravanja djeca gotovo odlučujuća. Nikad sud neće... Postoji jedna mogućnost. Protiv mišljenja Centra socijalni rad mi imamo mogućnost sada kao, ako smo suprotna strana, da angažujemo stručnog savjetnika koji bi mogao bude... Ništa to ne vredi. Ali njega neće i ni on ne može mnogo da pomeri mišljenje Centra za socijalni rad i... I tu je taj problem. I kao što je problem što u lancu zaštite od porodičnog nasilja, kad jedna karika ne odradi svoj posao, dolazi i do većih problema i mnogo teže je zaštititi žrtve porodičnog nasilja. Tako da, međutim, ne treba a priori baš reći da u svim slučajevima sudovi i centri za socijalni rad ne rade svoj posao. Da ima loših primjera, ima, ali u principu taj posao se odrađuje dosta je velik značaj dat odluci. Devojčica je još sa mamom. Da li vi imate kada vikendom da je viđate? Devojčica je još uvijek sa mnom. Ja sam sada skoro, naravno zbog tih svih događaja, policija, tužilaštvo, Centar za socijalni rad, prilikom dolaska devojčice kod mene, kad je sve to prijavljeno, oni nisu ostavili nikakav papir o tome, što je stvorilo mogućnost upravo tu da se podigne ta krivična prijava protiv mene za protivpravno zadržavanje dece, iako sam ja neko koji je u tom momentu bio u inostranstvu i koji se vratio nakon toga. Gospodine Saviću, ne može se uzme iskaz devojčice pa da onda ona... Ne prihvata je sud uopšte. Mi smo bili, recimo, na tom prvom ročištu, sud uopšte nije prihvatio svedoke, nije prihvatio čak ni veštačenje. Evo neka kolega kaže da li je to svojstveno jednom sudi. Ali zašto to? Zašto? Šta je tu? Ja pretpostavljam, zbog iste ove stvari koje je rekao gospodin pored mene, dakle,
Centar za socijalni rad šalje to mišljenje sudu koje na kraju tog mišljenja, stručnog mišljenja, stoji preporuka. Dakle, recimo, u mom slučaju Centar za socijalni rad, pored svih tih dokaza, na primjer, oni su napisali naša preporuka je da ipak majka ne predstavlja nasilnu strukturu i da se deca i dalje vrate majici, na primjer. Ali evo sad ću vam reći ti četiri primjera. Sve to, naravno, ima centara koji jako lepo rade svoj posao i odgovorno i tih ljudi koji su, oni su svi visoko obrazovani, da se razumemo, i svi su iz te neke branše, i psiholozi, i sociolozi i tako dalje. Ali da vam kažem, evo ja da vas pitam ovako kao jedan otac, kao roditelj. Naprimjer, evo recimo Centar za socijalni rad u Grockoj, moj vodilac slučaja, neću navoditi imena. Dakle, dobili su, na primjer, papir. Hoću da vam kažem kako izgledaju ta mišljenja Centra za socijalni rad, kako se oni pišu. Ja sam, na primjer, dostavio papir Centru za socijalni rad da sam ja stalno zaposlen, kolika mi je plata na memorandumu, recimo, firme, i to je njima dostavljeno zvanično kao i drugi podaci, na primjer, pisarnicom. Možete zamisliti sada, recimo, u tom mišljenju Centra za socijalni rad koji vi ne možete da vidite pre tog prvog ročišta, jer to tek tada se šalje sudu i vi se tu na tom pripremljenom ročištu vi se susrećete sa tom nekom činjenicom šta u stvari tu piše. Vi zateknete u tom mišljenju Centra za socijalni rad. Recimo, stoji otac ima sumnjivo zaposlenje. Otac, ne pričam samo o sebi, ovo je generalna slika, inače za sve očeve koji se bore za starateljstvo. Jako teška priča, svega 2% očeva dobija starateljstvo upravo zbog ove stvari. Znači, ovo je prosto problem u svim centrima za socijalni rad. Dakle, po celoj Srbiji. Znači, mi imamo problem da oni pošalju takav izveštaj u kome vi kao otac za sudiju ne predstavljate figuru koja treba da bude roditelj. Dakle, zašto? Koji je motiv jednog radnika Centra za socijalni rad koji je obrazovan, koji je fakultetski obrazovan, koji, recimo, evo, moj vodilac slučaja ima 58 godina. Znači, ima i ozbiljno radno iskustvo u tom svom poslu. Koji je njegov motiv da pošalje sudiji takav izveštaj Centra za socijalni rad u kome piše otac nema roditeljske veštine, otac ima sumnjivo zaposlenje, znači, pored svih ovih dokaza, još niz nekih stvari koje su potpuno suprotne toj istini, a onda vas dovedu u situaciju. Pogledajte sad ovu zanimljivost. Dakle, ja sam posle toga okrenuo 40 centara za socijalni rad po Srbiji, kao i Centar za socijalni rad u Ruskoj, da ih pitam, možete mi kažete šta su to roditeljske veštine? Koja je to škola? Gde se to ide da se steknu te roditeljske veštine? Možete zamisliti kakav sam odgovor dobio. Kaže osoba koja ne znam ime iz Ruske, iz Centra za socijalni rad, Gradskog centra za socijalni rad. Kaže ovako. Gospodine Krstiću, nastavit ćemo razgovor. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan, i ko nam se sada javlja? Dobar dan, Sanja iz Novog Sada, kraj telefona. Želim da pitam Sašu Borevića, pošto sam čitala da je u Temerinu bila neka afera, da su vaspitačice imale problema zbog neke njegove objave. Pa bih želela da objasni šta je to. Hvala na uključenju, gospodine Boroviću. Da ne se ne uključi žena, ne bi dobio reč uopšte. Šalim se. Moramo svi stići na red. Da, da. Pa evo ovako, taj slučaj u Temerinu je zapravo otkriven pre jedno 15 dana u 5 vrtića na osnovu mailova koje sam dobio od nekoliko vaspitačica i nekoliko roditelja, gde se govori o tome da su u vrtićima sprovodi gender-based program. Kakav je to program? Pa gender-based program u bukvalnom prevodu, znači gender je pol, jel? Pa kao najbolji pol, ne znam sad po njima koji je to najbolji pol. Međutim, jako je zanimljivo da gender-based program funkcioniše tako što meša ideologije koje su rodne i polne. Sad da vaše gledalce ne bi zbunjivao previše, jer da ne uzimo tu stručnu terminologiju, ali to vam je ono gde vas oni ubeđuju da vam je rod među ušima, a pol među nogama. I kad pomešaju rod i pol, vi na kraju ne znate da li ste rod ili ste pol. Vi na kraju ne znate, kada detetu kažete, vidite, vi možete da budete i rod i pol, a rod određujete na osnovu toga što ćete se tog jutra probuditi i rešiti da budete nešto. Za sad ima 8, a ne u Italiji, na primjer, 40 rodova. Ja, koliko bi sad hteo da govorim o svemu tome, na primjer, kaže, u središtu rodne ideologije i po definiciji je tvrdnja da ljudski rod
prvenstveno kulturološko određenje i da nije urođen, već da nastaje u obrazovnom procesu. Pazite, znači vi sada imate situaciju gde je Vrtić odgovorio, odnosno direktorka tih predškolskih ustanova, je odgovorila da su se deca samo igrala, da su radili na različitim zanimanjima. Naprimjer, devojčice da mogu da imaju zanimanja za dečake. Pa traje godinu i po dana. Suština je što roditelji nisu imali pojma da se radi gender-based projekat. Dženderizacija ili gender projekat funkcioniše kako kod njih na sajtu piše u Italiji i Slovačkoj. Moja zebnja je bila, prvo i osnovno pitanje, po čijem projektu i po čijem odobrenju sprovode tako nešto, kada vrtići imaju jedan projekat jedinstven, a to je godina uzleta. A onda dobijem informaciju da se u vrtiću to sprovodi kroz nekakvu igru i da su se samo oni igrali. Evo ja postavljam pitanje, godinu i po dana su se samo igrali. Čega su se to igrali? Oni kažu da su se igrali to što su približavali taj ženska, da kažemo, prava, dečija, odnosno ženska prava, da žena može da radi sve, da muškarac može da radi sve, da danas ako se osjeća ovako, on će se osjećati kako je on tog trenutka zamislio. Može da bude leptir, može da bude... Razumete šta su oni uradili i šta oni rade? Oni sprovode dečiju maštu kroz zakone, odnosno rodnu ideologiju. Mi pri tom nemamo takav usvojen zakon. Mi nemamo niti strategiju takvu usvojenu. I ne znam po kom planu su oni to radili. Šta je još tu zanimljivo? U radu sa decom kažu kako bi bili sigurni da uključuju rodnu raznolikost i nestereotipne slike iz različite porodične strukture, to kažu iz vrtića, kao što su roditelji, znači, koji su, na primjer, straight roditelji, a kod njih na 17. strani piše roditelji jednog ili istog pola. Odakle nama da deci od 2-3 godine radimo indoktrinaciju, da pričamo njima o tome da li je roditelj 1-2 ili roditelj istog pola. Oni demantuju ovo, naravno, iako to u njihovoj brošuri piše. Ja lično mislim da direktorka vrtića, niti oni ljudi koji tamo rade, nisu krivi uopšte za to. I da oni čak i ne znaju šta rade. Ako znaju šta rade, onda je to još gore. Ali evo, ajde im poverujemo da su oni sve ovo radili da bi se samo deca igrala. Ajde, nek bude da sam ja to pogrešio. A onda se postavlja pitanje, pošto su stavili da je njihov partner iz Italije, zašto onda imamo u italijanskim brošurama, po istom programu na koji se oni pozivaju, gender, dvojicu tate sa bebom? Pa onda zašto imamo, evo ja sam to preveo i na srpski, imate i dve mame. Zašto je po istom ovom slučaju, ne znam da li ovo kamera uopšte vidi, u Italiji također izbio skandal, i to u Rimu? Zašto imamo knjige u kojima se pokazuje ono što oni kažu da toga nema? Evo, na primjer, Francesca Perdi, zašto imaju dve majke, objašnjavaju u svom katalogu. Margarita ima dve majke, samo jednu koju je nosila u stomaku, ali su je obe zajedno donele na svet. Evo je ovdje. Dakle, oni koji sprovode projekat Gender Best su se pozvali na to da rade to partnerski sa italijanskom i slovačkom organizacijom. Međutim, odgovor ljudi koji tamo rade u vrtiću je da je to finansirano od strane Erasmusa i da to nema nikakve veze s ovim o čemu ja pričam i da Erasmus ne radi na indoktrinaciji. Ako Erasmus ne radi na indoktrinaciji, zašto na sajtu Erasmusa stoji ovaj naslov? Gde se pomislac ovdje ne vidi, a gde upravo stoji LGBTQ za mlade. Ja sam dobio nekoliko pisama od strane roditelja da su oni imali sastanak tamo, da su na vrlo jedan nevešt način pokušavali da im objasne i obećali su da više nikad ovaj program neće sprovoditi. Zašto ako su se oni samo igrali? Čemu sve to ako je to sve u redu? A sad ću da vam kažem zašto. Pa zato što je ovaj projekat sprovodila organizacija, nevladina organizacija, koja se zove Pomoć deci. Dakle, nevladina organizacija koja se zove Pomoć deci.
je u 2021. godini prijavila svoje prihode na računu, koji su zvanični prihodi, svako može da ih proveri, 17 milijona 595.000 dinara. 22. 21 milijon 287.000 dinara. 23. još uvijek nije izašla, ali možemo da prepostavimo da će biti isti ovih 21 milijon 287.000. Kako smo došli do toga da jedna nevladina organizacija koja se zove Pomoć deci sprovodi Gender Best projekat? Prepostavljam da je ovaj novac za to, ne mora da znači ja sa to moje mišljenje, ali da vam kažem, to je u pitanju nekih 300 ili 400.000 evra. Dakle, deca su se igrala kroz Gender Best projekat za nekih 300 ili 400.000 evra. Ja pozivam ljude iz Temerina, pozivam ljude svuda. Nema potrebe oni nikoga da jure, niti bilo koga da targetiraju u ovoj priči. Mislim da su ovde svi poprilično upali u jednu zamku indoktrinacije. Jer vidite, izabrali su Temerin. Da su izabrali, na primjer, Čajetinu kod Stamatovića, ne bi to moglo tamo da se desi. Ili Čačak, ili, na primjer, Valjevo. Ali su izabrali jedno mesto u koje je vrlo, da kažemo, tolerantno prema svemu tome. Orban je ovakve gender projekte izbacio. Njegova svetost, patrijarh, naš, Porfirije, je izrazio javno svoj sud u dovođenje indoktrinacije dece kroz gender kulturu, da je tako nazovemo. Zbunjivati decu između 3. i 5. godine sa informacijama da oni treba da izaberu zanimanje. Znate šta je sad to znači? Evo sad oni kažu, dečak i devojčica, oni mogu svako da izabere koji će, šta će onda bude. Okay. To znači da devojčica može da bude, da radi u livnici, može da bude kovač, može da bude bagerista, a dečak može da bude pedikir, može se baviti depilacijom, može da... Jel to sve može, jel tako? U redu. Ako to sve može, to znači da onda dečak i može da ostane majka. Da postane majka. Može, jel tako? Jer mislim da mi po zakonu tamo od 14. 15. godine imaju pravo da promene pol. Imaju od 14. godine, imaju pravo da promene pol. Jest. Od 14. godine imaju pravo da promene pol, a sa 14. godine nemaju pravo da odluče kod koga će da žive. Tako. Da li kod majke ili kod oca. I 14 godina nema pravo da glasa. A ima pravo da promeni pol. O trošku države. Tako. Subvencionisano o trošku države, da budem precizan. Nije 100%, nego je 90% država pokriva takvu intervenciju. I vidite vi u kakvoj mi zabludi živimo. Kada su ušli da nam u porodice uvode prava, by the way, dečija prava je donela Ujedinjene nacije, UNICEF stoji iza toga, čovek koji je to vodio je Peter John Dinklage, već sam dosadan sa njim, koji je uhapšen za pedofiliju. Tako da ne znam koliko su ta dečija prava uopšte relevantna. Kad uđete u tu šumu socijalnih radnika, te ludnice tamo, to je mafija. Zato što ne postoji odgovornost. Vi kada god uputite nekakvu tužbu ili primedbu za njihov rad, vi nemate, to stigne do recimo gradskog centra za socijalni rad, to stigne do ministarstva i vrati se, tako je, i vrati se vama nazad i kažu mi smo proverili, oni su sve uradili po zakonu. Dakle, vi imate problem da oni nemaju nikakvu odgovornost. Evo, moja kuma pokušava da usvoji dete, ali evo sad da ne odem na tu temu, samo da odgovorim moje gledateljke. Dakle, u Temerinu se to sprovodi u 5 vrtića, a dobio sam informaciju da se sprovodi još u 30 vrtića. Ako je ovo tačno što oni kažu tamo iz vrtića, da su se oni samo igrali, raznikali ste i tako dalje, izvinite gospodo, malo je to mnogo para za ovu igru, s jedne strane, a s druge strane, dobio sam informacije iz Slovačke republike, dobio sam iz Italije, jer ste ih vi stavili na sajt da sa njima to zajedno radite i oni vrlo otvoreno pokazuju, jer, na primjer, nisam znao da je u Italiji, kako se zove ovaj brak, istopolni brak, postoje od 1890. Mene to šokiralo, to nisam znao da je to odobreno. Dva puta sam pročitao da li je moguće da piše 1890. Dakle, ne, to je greška. Čitao sam na tri mesta. Na tri mesta i svuda piše što moguće da je greška. Ja bih volio da je greška. Da je greška. Ali vidite, mi idemo step i ja molim roditelje samo da me razumeju sada. Ovo uvek ide do banalizacije. Znači, Borojević je teoretičar zavere,
antivakser, sve u redu. Sve prihvatam, najgori sam, nikakav problem nema. Ali je situacija vrlo jasna. Odete bilo gde, okrenete se bilo koje zapadne zemlje, vidjet ćete da sada u Nemačkoj imate tri LGBT škole. Da se razumijem, ja nisam homofob. Ja sam sarađivao i sarađujem sa LGBT pripadnicima. I ima prijatelje, ali indoktrinacija dece strogo zabranjena. Zakonski osnov za tako nešto ne postoji. Ili, gospodo, ako mislite time da se bavite, onda uvedite veronauku u vrtić. Pa dajte da mogu ljudi da izaberu. Da će da budu gender priča ili će da idu ka veronauci. Ili će jedno i drugo pa da nađu svoju sredinu. I vi sad imate situaciju, danas dečak može da se, evo ja pitam sa zvanično, pošto oni kažu da nisu ništa od svojega toga radili, oni su samo radili da nema stereotipa. Da li je stereotip? Ako ja danas odlučim, pošto često idem na plivanje, da uđem u žensku slačionicu jer se ja osjećam danas kao žena. Je li to stereotip? Jeste. Izvinite, jel mogu ja danas da uđem? Da li je meni to dozvoljeno? Po njihovom gender best programu. Kažu da jeste. Znači ja danas odo u slačionicu. Moje neke prijatelje ću da savjetujem da budu, da se bave depilacijom. Kod depilacije obavezno da gledaju da to bude depiliranje prepona. E vi razumete šta su, kakav idiotizam su sproveli. A sve je to kroz onaj Orvelov prozor, kako ga ja već zovem već nekoliko puta. A to je, pričamo o pravima, pa to nije baš tako, pa sve je to sad tako umiveno. Pa znate, u redu. Odakle onda ovoj nevladinoj organizaciji na računima preko 40 miliona dinara. Ko je to platio? Znate ko je platio? Erasmus Plus. A znate koliko je Erasmus Plus dobio da bi sproveo ideologiju i projekat? 64 miliona evra. A onda vi dođete u situaciju i kažete, pa čekajte, moje dete je socijalno. Ne, vi ste došli do kraja. Policija, koju neizmjerno volim i obožavam, je degradirana. Jer policajac je postao notar. Kad ste imali policajca... Ni to ne rade. I kad uhvati onog što je pedofil, on ne stigne do zatvora. On bude prevaspitan. Samo ja vas pitam, znate li vi šta je to pedofil? To je bolest. Pedofilija je bolest. Da li mislite da ti pedofili ne znaju da to što rade s decom da je kažnjivo? Da misle da je nije kažnjivo, radili bi javno. Pa evo, ja ću odmah da vam odgovorim. Odmah ću da vam odgovorim. I seksualnost je također poremećaj kromozoma i gena. Samo malo. To su pričali iz LGBT pa su je legalizovali. Dakle, 2017. godine na TED konferenciji Marija May iznosi informaciju i kaže, molim vas, pedofilija, da prestane se zove pedofilija i da se zove pedoseksual. Jer... To nije usvojeno tako. Pedofil... Ne, kako nije, imate pedofil... Pedofilija je teško krivično delo. Samo malo. Sad i bit će za uvek i tako. Ne, sad čekajte. Vi pričate iz ugla emocije, ja vam pričam iz ugla informacije. Ja pričam iz ugla diplomiranog pravnika. Ne, vi nemate informaciju. Imate pedofilsku partiju koja je osnovana u Holandiji i Engleskoj. Imate pokret koji se zove... Ja nisam čuo nikad za tu partiju, iskreno. To što niste čuli... Trebalo bi da čujem, ali nisam čuo. To što niste čuli ne znači da ne postoji. Idete na Google dok evo sad sedimo ovdje i vidjet ćete. Imate pokret koji se zove Hard Progress, profesor fizičkog vaspitanja koji ima 4 dece. I koji kaže, ako je dobrovoljan seks sa decom, pa ste, deca su i 10 i 11 godina, to je onda u redu. I oni zastupaju tu svoju tezu. Naravno da nije u redu. Naravno da nije u redu, ja nisam rekao da je u redu. Imate pokret koji se zove NAMBLA, koji je deo LGBT populacije, koji popularizuje odnos odraslog muškarca i deteta. Imate Epstein ostrvo. Imate 60.000 snimljenih porno filmova sa decom. I sad ću vam daći još jednu informaciju. 780 registrovanih pedofila u zatvoru. Samo. Za čije imena, prezimena, ne znamo kada se oni oslobode. Mi ne znamo njihov spisak. Ali znamo ko je poreski dužnik. Tako je. Njegovo ime i prezime. I nemamo nikakav registar o njima. Da li ste vidjeli? Da, nemamo ni registar. Da li ste vidjeli? Imamo registar pedofila. Ja bih rekao da imamo. Nemamo mi registar pedofila. Mi imamo registar pedofila koji je zatvoren, koji zna država. Ne znamo mi. Ne, nije naravno. Kao pedofil. Naravno nije, zato što u Americi je to drugačije. Ako već kopiramo Ameriku, onda to treba da iskoristimo i ovdje. Međutim, nešto hoću da kažem. U Americi postoje katalozi pedofila. Tako postoje. Naravno da postoje. Pa to i kažu. I oni su javni.
odnosno kada se pedofil oslobodi ili ubica, obaveštavaju se kompletno okruženje oko njega gde on odlazi da živi. Mi to nemamo. A samo da dodam ovo. Naša policija, visokotehnološki kriminal, hapsi na mesečnom nivou u proseku između 15 i 20 oni koji se bave trgovinom dečije pornografije. E da li znate da 80% njih oslobode? Ja ne znam. Evo, ja vam kažem. Zato što mi nemamo, zato što se lako izvuku. Jer to je sajber, to je krivično, nije krivično. Evo, advokat je tu. Da li je krivično delo kod nas po zakonu ako se kroz veštačku inteligenciju devojčica od 14 godina implementira tekst, lip-sync, znači da govori sve to, njen izgled, da poziva na seks, silovanje, njen broj telefona i njenu ulicu i broj. Da li je to krivično delo? Ja ću vam reći da nije. Kako nije? Nije! Nemamo kvalifikaciju krivičnog dela. A to se desilo četiri devojčice na Novom... Problem je sa veštačkom inteligencijom ko ni Evropska komisija ne stiže to da ispati. Izvinite, samo da dovršim. Četiri devojčice na Novom Beogradu su ovo doživjele. Imaju 14 godina. Taj što je to uradio, policija zna gde je. Eno ga u bloku 70. Kad je policija otišla, on je ponovo rekao, bila mi je policija, to su moji prijatelji, ne možete mi ništa. Sad ću tek da nastavim. Jedna devojčica je probala samoubistvo. Dakle, mi nemamo zakonsku regulaciju, ne kažem da neće biti doneto, ali mi nemamo to krivično delo. Čak nisam siguran da ni direktive Evropske komisije koja najviše prati veštačku inteligenciju to regulišu. To je posebno pitanje. Gospodine Borojević, pogledali smo ovaj prilog. Hraniteljstvo postoji, ja mislim, u celom svetu, bar koliko ja znam. U Jugoslaviji postoji od 45. Ima raznih primjera i svetlih i tamnih. Tu pre neki dan je bio baš jedan gospodin koji je bio, on je ispričao da je bio žrtva dve hraniteljske porodice, jedne porodice koja ga usvojila, baš je sedeo tu gde ste vi sada. Šta vi mislite uopšte o tom institutu? Da li znate nekakve svetle primere? Ako znate neki primer koji je ružan, ispričajte nam. Pa mislim da je kraj ovog priloga bio najružnije što je mogo da kaže. Ne bih ništa dodao na sve to. A ko je slušao, mogu da čuje da su mnogi tu decu koristili kao svoje robove. Za mene to onako dosta uznemiravajuće zvuči. I iskreno da vam kažem, ja uvek gledam iz ugla logike. Dakle, imamo hraniteljske porodice, imamo 7000 ljudi na spisku koji čekaju, koji su dobili sve moguće, prošli sve moguće obuke, čekaju da usvoje svoje dete. Svoje, namjerno kažem svoje. Znači, ja sam prošao jedan proces usvajanja deteta sa mojim kumovima. Još uvek ga nisu usvojili. Ali i tekako znam kako sistem funkcioniše. Radi se na dojave. Jako komplikovano usvajanje. Ne, nešto je komplikovano. Oni treba da pojednostave. Ali nije komplikovano kada dete treba da se izvede iz zemlje. Tad je to ovako vrlo jednostavno. Daje se ovlašćenje. Ja sam mu malo završio u zatvoru zbog jedne devojčice iz... Zaboravio sam odakle i Zaječara, mislim. Kada sam digao toliku javnost na noge, jer je nevjerovatno da su došli u pol noći po dete, odveli dete sa jednom lutkom, pa imali to dete emocije. Čekajte, ali ima ovdje još jedna stvar. Ja se stalno vraćam da je dete dete, je li tako? Da li je romsko dete? Da li je dete iz Afrike ili dete iz Srbije? Ono je dete. A mi imamo situaciju gdje mi isključivo pričamo o beloj deci. Šta je sa romskom decom? Vi znate da imamo 10.000 dece za koje se ne zna gde su, šta su i kako završavaju na ulici i zašto ide preprodaja te dece i da li znate da se preprodaju organi te dece. Evo to je najcrnji primjer koji mogu da vam dam. Naš zakon kaže, evo tu je advokat koji kaže upravo to, kad je u pitanju ta, ima jedan član zakona, kako već 160 krivičnog dela zakona ili 140 u slučaju obljube deteta, neće odgovarati ukoliko je duhovno i telesno blizak detetu. A to je stavljeno zbog običajnih prava Roma. Ako imamo običajna prava Roma, zašto nema običajne prava Srba, krvne osvete, na primjer? I to je običajno pravo. I dodobi, i neću više da davim oko toga. Gospodin je malo pre rekao jednu informaciju. Mi smo poprilično uništeni. Uništena nam je porodica. Dokaz tome je da mi u Srbiji imamo 1,5 milijuna porodica. Zamislite, samo 1,5 milijuna porodica imamo. 300.000 samohranih majki i 70.000 samohranih očeva.
Od ovih ostatak imamo 200.000 i nešto u kome se dešavaju nasilja. Dakle, nama je vrlo mali broj ostao oni koji su stvarno porodice. Kako bi rešili vi taj problem konkretno? Ja predlažem to, to i to. Ja predlažem, ja imam 7 tačaka koje sam predložio. Ja sam inače predsjednik porodičnog alarma. 7 tačaka koje sprečavaju sve. Nasilje, edukaciju, obrazovanje, mogućnost brzog usvajanja dece, ukidanje hraniteljske porodice. Tek ukoliko dođe do, nemamo usvajače koji bi onda ide u hraniteljske porodice, kad već profitira na tome da bar nešto i radi. I četvrta stvar je uvođenje dečijeg obucmana. Mi imamo obucmana koji postoji kod njega u njegovom pravu i gerencijom, postoji to dečije. Ali on time... imamo dečijeg obucmana? Ne, dečije. Imamo obucmana. Ali u svom pravi si on dečijim pravima. Nema. Dakle, to su stvari. Ukidanje, hitno ukidanje dečijih prava. Onih dečije prava koje su mi usvojili, koje je pisao pedofil. Stavljanje na pijadastal, pre svega ono što je tradicija, znači ono što je vaspitanje, kultura, vraćanje morala, vraćanje energije u onom delu i onom segmentu da ja želim da budem, ja želim da... Vidite sad veliki problem ispo što ćemo da idemo u vojsku. Pa šta je problem što ćemo da idemo u vojsku? 6 mjeseci. Šta će mu fali pudar i pomada? Znači, tu smo mi omanuli i srušili sistem. Svemu tome smo zaspali i u tom spavanju nam se onda dogodi da gospođa koja sedi pored mene ima nevjerovatan problem koji pokušava da reši, a da li će ga rešiti ili neće, ja ne znam samo da li to zavisi samo od sistema, ali mislim da zavisi mnogo više od onih koji mogu da pomognu svako od nas. Tako je. Gospodin Borović je najavio našu Milicu. Milice, šta se to desilo? Dobar dan svima u studiju i gledalcima. Ti tražiš pa, tako sestru? Jeste, ja tražim utvrđeno sestru. Utvrđeno je da je bilo sestra, tako? Jeste, bilo je ovaj, nismo znali da li je dečak ili devojčica, zato što mami kada je rođeno dete su rekli da je žensko, ali nisu pokazali pol deteta. To se dešava sve 4. decembra 90. godine. Moja mama je bila urodno praćena trudnoća, sve je bilo kako treba. Vi ste tad imali koliko, 8? Ja sam imala 8,5 godina, tako da se svega sećam. Ovaj, i bila sam srećna što ću dobiti ovaj, sestru ili brata. Trudnoć je bila normalno ovaj, vođena. Ona je u terminu je došla do ovaj, došla u bolnicu u terminu. Porođaj je krenuo u terminu. Sve je prošlo dobro. S tim što kada je došla u bolnicu, porođaj je bio ubrzan zato što je bila smena ovaj, doktora u bolnici. A kada je to bilo, izvinite? To je bilo 4. decembra 90. godine. To je baš, da. Jeste, pre 33 godine, već 34. godina. Beba je rođena normalno, zdrava, zaplakala je, dobila je ocenu 8. I ovaj, dešava se to da bebu odvode, mamu ovaj, šalju u sobu sa drugim porodiljama i sutradan ne donose, znači joj je bebu na podu kao drugim majkama i sutradan govore da je dete prebačeno na institut za majke i dete, da majku i dete, da je dete rođeno sa srčanom manom. U to vreme je moj tata ovaj, radio u jednoj tada baš dobroj kompaniji u bivšoj Jugoslaviji, gde je tadašnji direktor, kada je zvao, pošto su bili na vezi, moj tata rekao da ima srčanih problema. Tadašnja firma je bila u stanju da plati. Rekli su ako ima srčanih da možemo da platimo da se dete prebaci u London. Onda su oni momentalno promijenili priču i rekli kako nije u pitanju srčana mana, nego da je u pitanju infekcija. To sve, znači šalju dete na ovaj institut. Moj otac, naravno mama je dalje u bolnici, moj otac odlazi na institut i traži da vidi dete, međutim oni govore da dete ne može da se vidi i dete bude proglašavano mrtvo 8. decembra te iste godine. Klasika. Kada je moj otac tražio da vidi ovaj lež deteta, to jest da preuzme lež deteta i da sahrani, kaže da oni to nije u praksi tog instituta uopšte i da će to oni sve da završe. Ovaj, moj tata je insistirao tada samo na tome. Sekund. Da. Dozvoljeno tako ponašanje instituta? Ja mislim da nije. No, nije, naravno. Nije dozvoljeno. U konkretnom slučaju, očigledno je ovdje bilo obmanjivanja javnosti, laganja, prikrivanja činjenica. Krivično ali delo. Mi ne znamo... Tako je. Da, u svakom slučaju, sigurno, nesavisni rad i u službi ima, tu i dovođenje u zabludu ljudi, prevare, ali
Sve je ovo je priča, ja mislim da je gospođa bi trebala da završi priču. Pa da čujemo šta je. Sad ćemo, ajde, samo ja bi posle zaboravio priču. Jasno je da ste vi u pravu, Đorđe, kada ovo kažete da je nezakonito i da to izaziva sumnje i budi. Ajmo da nastavimo, molim vas. Što se tiče to, mama je ležela, posle toga su je držali do 11. decembra u bolnici. I uopšte nije bila u stanju ni da ustane iz kreveta, zato što su kao i Milanki davali razne sve sredstva za umirenje, tako da je bila totalno omamljena. Posle dugo godina mi smo krenuli, sve vreme smo u stvari imali sumnju, krenuli smo da... A jeste dobili obdukcijni nalaz, jeste dobili umrlicu? Da, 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 znači jesmo, da, da, da. Što se tiče, da, Beba je kao poslana na obdukciju. Međutim, hoću ovo da kažem, kad smo vadili ove papire što se tiče porođenog lista moje majke, piše da je dete rođeno da nema vidljivih anomalija. A kada je rađena ta obdukcija neke bebe, mi dobijemo obdukcijni list i još neke papire gde piše da dete ima vidljive anomalije, da ima srčanu manu, da tako svašta nešto su pomešali. A u isto vreme su rađene neke analize u Višegradskoj bolnici gde je moja sestra u isto vreme bila po papirima i 6. znači decembra u Višegradskoj bolnici i 6. na institutu za majke i dete. Pa sad majku i dete. Pa se mi pitamo kako je dete moglo da bude u obe ustanove istog dana. Pa nije moglo, naravno. Tako je. Također piše u papirima porođenog lista moje majke da je dete rođeno sa obmotanom pupčanom vrpcom oko vrata. Što nije tačno. Dete je potpuno rođeno zdravo i znamo kako izgleda dete kad je odmotana pupčina vrca. Čulo se dete, čulo se. Naravno, sve je normalno. I onda su kad su je podigli, rekli su je žensko dete i odnali to dete. Znači, okrenuli, znate kako, mislim, žene znaju da se uglavnom okrene pol, da majka potvrdi pol deteta. Znači, to uskoro znati i muškarci po rodnom pravu. Po rodnom pravu će uskoro znati i muškarci, jest. Posle, kada smo vadili papire, u stvari, mi smo dobili dve istorije bolesti gde se uopšte navodi se moja majka koja se zove Lidija Tepavčević i gde u papirima piše da je ona 1954. godište, a moja mama je 1959. godište. Takođe, neke analize koje su rađene piše da je dete koje je rođeno A krvne grupe, međutim, dete ne može da bude A krvne grupe zato što mi nemamo tu krvnu grupu. Na svakom papiru istoriju bolesti dete takođe piše da je moja majka 54. godište, a upis, znači lica u upis knjigu rođenik, piše da je moja mama 52. godište. I postoji rubrika gde piše naknadni upis i zabeleške, gde se tek posle 3 godine upisuje da je moja sestra navodno umrla 8.12.1990. godine. Pa se mi pitamo zašto se to radi posle 3 godine. Znači, to je možda urađeno u momentu kada smo mi poslali zahteve za vađenje dokumentacije. Takođe, moja mama ima 3 broja protokola porođaja. Znači, gde su škrabali na jednom je 6219, na jednom 6230, na jednom 6231. Znači, uopšte ne može da se utvrdi koji je broj tog porođajnog protokola. Šta sam još mogla da kažem vezano... Znači, kompletni papiri koji su takođe došli iz instituta za majku i dete... Činjenica da su to sve... Lažni papiri. Uopšte, ovo su papiri koji uopšte ne pripadaju mojoj majci. Namerno stvaran haos da bi se prikrilo izvršenje verovatno nekog krivičnog dela. Sumnjivo je baš toliko činjenica da omaše. Baš kontinuirano da toliko stvari brljaju, ali pazite... Mogu ja vama ekskluzivno da kažem kako izgleda krađa dece? Izvolite. Kako je nestalo... Kako je nestala vaša sestra? Znači, vi to sigurno znate, to je verovatno rekao i Radiša, ali ja sam imao prilike da vidim taj papir i možda sam jedini od svih njih koji je imao prilike to da vidi. I taj papir sam dobio jedne službe iz Rusije. Dakle, dete se rodi. Tačno se targetira i izabere se kojoj majci će biti oduzeto dete. Targetira se na osnovu njene godina i na osnovu toga da li ima dece. I treća ciljna grupa je da li iz ruralnih sredina. Dakle, najčešće su gledali nepismene, bez osnovne škole. To im je idealna meta bila. Da, kod mene nije to slučaj. E, kod vas nije. Da.
I onda se dete rodi, on kaže to je u redu, donosi se majci, odnosi se dete i vraća se sad ovo sada, ne ponavljam Milanka što je pričali, vi vraćate se dete, umro, vi panika, drama, ne znate, sakna, niko svi zbunjeni, niko ne zna šta da uradi, u svemu tome, šta se dogodi sa papirima? Podmeće se papir gde ime i prezime vaše majke stoji na tom papiru, ali stoji ime i prezime oca iz Nemačke. U svemu tome, jedna služba radi krivotvorenje, sve da bi vas zbunili, ne možda nađeš šifru, protokol i tako dalje, ali druga koja je u talu sa njima, dakle, rekao sam malo pre, od 5.000 do 25.000 maraka su se prodavala deca i dete se predaje ocu. Otac kod sebe dobija drugi papir. Dakle, on je legalno dobio papir da je on otac. On priznaje dete, iako on nije otac. On je kupac. Ali on je tog trenutka tu, u Jugoslaviji, u Srbiji, uzima dete, to se uvek radi noću, dete se omotava, nosi se kupcu, kupac nosi sa uredno izdatim papirom. Da je on otac, da je majka umrla, da je starateljstvo njegovo i on sa ovlašćenjem legalno prelazi granicu i izlazi sa zemlje. Ženi se tamo drugom ženom koju već ima, regulišu papire i to je kraj. Dete nikad ne zna. Moguće i koliko ljudi bi to bilo uključeno. Ali ja mislim da je... Ja vam kažem, tu je uključen. Ne, samo troje. Akušer, matičar... Ne. Akušer, matičar i babica. Babica je ključni igrač. Ova babica koju smo interesovali na samrti je bila ključni igrač. U Beogradu radi, neću da govorim gde. Pošto imamo dva porodilišta. Kako? Radila je. Radila, umrla je. Sva sreća. Živjela je jako dugo. Ali je u teškim mukama umrla. Iz tih razloga ja znam da je na taj način jedan scenario koji je vrlo elegantan, jednostavan, urađen. Babica za sebe kaže, ona mora, babica je ključna. Ona donosi, ona iznosi, ona predaje. To neće da radi akušer, to neće da radi matičar. Sve to radi u sadejstvu njih troje. Ja ne verujem. Taj matičar može da izda i da je neko rodio dete, ako ga nije rodio. Matičari su tu bili ključni. A znate zašto? Evo, mogli su matičari, mogli su razne manipulacije da naprave matičar. A zašto? Koliko treba vremena da se upiše dete? Znači, od momenta kad se dete rodi, ne sad. Izda izvod iz matičar knjige umrlih, a drugom da je rođen. Treba tri dana. Tri dana treba da ti zavedeš dete da je ono živo, da ono postoji. Zakonski rok 30 dana. Ne znam, tad, ne pričam sad, tad je bilo 30, ti si mogo dete ušte ne prijaviš. A šta oni rade? Oni imaju kupca, dođe do... Je li moguće da to ne uradi ginekološka klinika, porodilište po službenoj dužnosti? Ne moguće da oni ne daju dokaze da je dete rođeno od tog i tog roditelja? Da je bilo trgovine tom decom, ne sumnjivo je da je bilo. Da li je obaveza porodilišta da to da... Pa ovo je porodilište. Pa državno sad po ovom zakonu bi to trebalo dati. Međutim, to su pogubljeni dokaze. Ja ne znam, bilo bi interesantno da nam gospođa kaže jeste vi podnosili krivične prijave, jeste li pokrenuli postupak po ovom zakonu? Jesmo. Ja sam sa Udruženjem za istinu i pravdu sa Radišom i Milankom pokrenula ovaj predala tužilaštvu za pokretanje protiv NN lica, tako da čekamo ovaj... A jeste li pokrenuli ovaj vanparnični postupak po zakonu da tražite da se utvrdi, da se donese rešenje i gde je propisana i vanadoknada od 10.000? Ne. Taj niste pokrenuli? Ne. Također sam želela da kažem da je dijagnoza na Institutu za majku i dete ženi koje je preminulo dete ispred nas, prepisana dijagnoza mojoj sestri. Znači, bukvalno su prepisali dijagnozu tog deteta koja je preminula. To znači da to dete, vaša sestra, ima papir gde je majka umrla, a vaša majka ima papir gde je njeno dete umrlo. Ne mora da znači da je uopšte majka umrla, samo da je beba umrla. Ne, ja pričam o dve strane. Vaša sestra, ako vas gleda, ona i ne zna da pričate o njoj. Tako je. Ali ona ima, odnosno taj njen otac, pod navodnicima, zna da je živu ženu sahranio koja nije umrla general, nego on im papir da je ona umrla. Sve u papirima. Ali da vam kažem, ovo žena iz Sarajeva, na primjer, kako je pronašla svog sina? Intuitivno.
Ja ne znam, a žena je išla redom, intuitivno ga tražila, tražila. Jeste trebalo 25 godina. Imala je sreću, našla ga je. I to moram da kažem, da ne sadržim slovo, ali samo da kažem da kad ga je srela i kad su se upoznali i kad su se videli, ona je tad upoznala i svog unuka. Jednom našem bivšem ministru u vladu izvinite da kažem. Je sestra nestala i njegova je majka došla kad sam ja bio u ministarstvu pravde. Izvinite, samo da završim. Sin je odbio da priznaje. Odbio je da bude sa njom prisan. Dobro, mi smo spremni na sve. Trebalo mu je vremena, godinu dana, da stvari informaciju, da je živeo sa roditeljima. Nije to vrlo, nije tako jednostavno. I kad nađeš da priđeš. Naravno. Neki se obraduju, neki odbiju, jer to sve stanje šoka. Evo, ali ovom prilikom bi samo iskoristila... Samo obima kojeg je, koji je obim toga, jer verovatno to je postojalo. Da li je to ovih 10.000 koji su prijavili, ili je možda i više, ili je manje, to nikad nećemo znati. Da. I ja mislim da, da je to manji, ali da je postojala trgovina i da je sigurno nekoliko hiljada dece... Pa vi sad način... imate trgovinu. Sada. I sad, pa jesu uhapsili ove hrvatske građane što su iz Afrike kupovali decu, dovodili ovde i prodavali za usvajanje? Evo, uhapšeni su. Mislim, i pušteni su među vremenom. To je velika afera u Hrvatskoj. Pali su na četvoro, ali se ne zna koliko je bilo pre toga. Da kažem, apropo što je gospodin rekao da moja sestra možda ovo gleda, pa bi molila svu... sve ljudi koji su rođeni 4.12.90. godine, koji sumnjaju svoj identitet i svoje biološke roditelje, da me kontaktiraju. To može biti i par dana pre tog termina i par dana posle tog termina četvrtog, zato što su oni menjali datume rođenja deteta. Eto, hvala. A mi imamo sada jedno uključenje. Na vezi je Jovan Vraneš. Prvo, dobar dan, Jovane, da li nas čuješ? Dobar dan, čujem vas. Koje je vaše iskustvo sa hraniteljskim porodicama i usvojenjem? Bratovlja, čerka je usvojena, ali tako? Jesno. Brata, čerka, posle bratove smrti je Centar za socijalni rad je umjesto meni dodijelio porodici sa ulice, ajde da kažem, koji nemaju nikakve veze sa njom, osim što je moj brat bio navodno drug tom čovjeku koji je usvojio. Ali to je tako perfidno urađeno. Moj brat je umro 2010. godine u martu. Mi smo ga sahranili 9. marta, 10. smo, to je u Republici Srpskoj u Lagnjašima. Mi smo došli 10. u Srbiju, 15. su ovdje objavili zatvaranje granica zbog korone. Nismo mogli više da odemo tamo, ali smo se čuli sa njom telefonom i sad žena kod koje je bila nam je rekla kako se tu pojavio čovjek Marić koji dolazi, obilazi je, to je Miloradov drug od mog brata i ništa neobično. A sam taj pokušaj zašto nismo mi odmah uzeli je, pošto je to Marić bio pred kraj školske godine, psiholog iz škole nam kaže nemojte da je pomerate sada, mnogo bi to za nju stresno bilo, neka bude tu dok ne završi razred. Našli su tamo komšinicu kod koje ona inače ostala kad je brat u bolnici i bit će tu dok ne završi razred. Međutim, u međuvremenu radi se postupak za dečije ne usvajanje, nego hraniteljska porodica. Niko nas ne obaveštava da Tom Mariću iz Centra za socijalni rad daje na hraniteljstvo Jovanu, čim je završila razred, preuzeli su je, otišla je kod njih. I ja sad ništa to ozbiljno ne... Da, izgubili smo Jovana, verovatno ćemo opet uspostaviti vezu. A ja sam vas, gospodine Krstiću, htela da pitam. Vaš slučaj još traje. Moj slučaj, nažalost, još uvijek traje. Zbog svih ovih propusta sud devojčicu vraća, moju čerku vraća majci. Devojčica odbija da ode. Devojčica sada ima 13,5 godina i ima prava da se izjasni pred sudom sa kojim roditeljem želi da živi, ali sud je na tom prvom pripremnom ročištu odbio prosto da je sasluša po tom pitanju. I u ovom momentu zapravo
njena prava su suštinski kao prava deteta ugrožena u tom smislu što ona ne može da odluči sa kojim roditeljem će želi da živi, ako ima, evo sad skoro za mjesec i po dana, punih 14 godina. Nažalost, upravo zbog ovog zakona gde dete može sa navršenih tek 15 godina, sa navršenih 16 godina može da se, izvinjam se, sa navršenih 15 godina može da se izjasni sa kojim roditeljem želi da živi. To je stvarno degutantno, ovo što je pomenuo i gospodin Saša Borojević, da zaista u Srbiji deca sa 14 godina mogu da odlučuju o tome, mogu da odlučuju da upravljaju svojom imovinom, mogu da se sa 14 godina izjasne pred sudom, mogu sa 14 godina da promene pol, ali ne mogu da odluče sa kojim roditeljima može tek tako s 14 godina, to je mlađi maloletnik. Tako je. Ali ima neka poslovnu sposobnost, delimično poslovnu sposobnost, da. Tako da ja evo zaista molim sud još jednom da preispita svoju odluku i da zaštiti devojčicu, da zaštiti kao žrtvu nasilja. Može i da ubije i da krivično ne odgovara. Pa sad ne znam po ovom novom zakonu, evo kolega možda nas pravnik da nas informiše, ne znam sad da li je donet taj zakon sa 14 godina. To je samo stvar, razumete, oni sad pokušavaju da idu na varijantu smanjivanje krivične odgovornosti. Smanjivanje krivične odgovornosti, ja sam to i rekao tamo gde sam trebao da kažem to kada razmatraju o tom zakonu, podrazumeva da devojčica sa 12 godina praktično može da zavede bilo koga i da bude krivično odgovorna i sama kriva za to. Tako je. Znači mora strašno mnogo da se vodi računa o svemu tome. Jer, samo sam ovo kod vas teo da kažem, je li to sudija odlučio ili tek treba da odluči? Ne, to je sudija odlučio tako što je odbacio jednostavno tu optužbu na tu naš predlog je odbacio. I šta je sad? Šta je sad dalje? Ništa, evo oni su dosudili da je to kraj slučaja i djevojčica se vraća. Pa je se vratilo? Ne, nije. Evo sad je u toku taj postupak izvršenja. Sad je u toku taj postupak izvršenja. Dobro, vi neće da uradite. Dete neće. Šta je onda rešenje? Pa daj, idemo kod tebe kući sad. Sad ćemo da idemo kod tebe u kući, ja vidim ko će da ga uzme. Znači, koja je ideja, ako dete neće, roditelj neće, ne razumijem, kako može... Izvršit će... Kako, šta, oteće? Oteće ga. Ne, kazne će ga prvo dva, tri puta, odgovaruje krivično. Evo, platit ću vam ja kaznu. Ne, idemo u zatvor. Doći će sa centar socijalni rad, doći će sve te službe i izvršće, ne znam šta. Čekajte, stanite, ali vi morate da rizikujete za svoje dete, ja vam kažem sada. Ne, ja ću stati u zaštitu svog deteta, ali sistem će me oterati u zatvor. Otići će u zatvor. Nije prepoznao nasilje u porodici nad detetom. I tako se naivno ponašaju prema tom. To je strašno u ovoj celoj priči. To je najstrašnije. Ako je to pravosnažno i ako je došlo do izvršenja... I evo ja sad postavljam pitanje. Osim toga što se dete kao žrtva vraća nasilju, pa makar to bila i osoba iz porodice, u ovom slučaju mama. Dakle, kako će oni to da urade? Šta je rješenje ovog problema? Hoće oni to dete da uzmu za rukav pa da ga otmu? To je devojčica koja je visine i konstitucije kao naša voditeljka. Dakle, kako oni to planiraju da urade? Mislim, hoću da vam kažem, ja sam predao 2020. neke godine, predao sam... Kako se zove taj sudija? Ne bih rekao imena, evo daću... Zašto bez imena, daj ti ime sudije, bre? Pa kažu mi da to prosto pravno ne sme, ali evo daću ovako... Zašto pravno ne sme, to je javna stvar. Pa ja evo nisam se konsultovao sa pravnikom, ja nekom pravno ne kažem. Zašto zabrinu, kažeš ime sudije? Ne bi bilo pametno, jer... Ne bi bilo. U kontekstu u kojem govorim... Ne bih da krivično odgovaram, ja već imam krivično delo. Jest, jest. Može neka dodatna tužba, nešto da produžite? Pošaljite meni poruku, ja ću kažem. Pravosnažno, ne može. Ma ona više i nije u višem sudu. Gde je ona? Ne, ona je u sudu Katanićevoj. U sudu Katanićevoj radi takve sporove i zaista je tužno da jedan sudija u jednom procesu u kome se pominje nasilje na detetom, na devojčicom od 10 godina, da ona odbije na prvom ročištu veštačenje, da odbije da sasluša svedoke, da odbije da sasluša drugo. Gospod Spasić, ovo je za vas. Savić, ali nema se nije ni bitno. Stvarno, onako, prilično je degutantna situacija. Mislim, šta ćemo sastaviti? Ovo je za vas priča, kako je moguće to? Priča je, kažem vam ovde, opet se vraćamo na ono što sam rekao, Centar za socijalni rad i njegovo mišljenje se uzima kao sveto pismo. A ja sam imao slučaj, ceo Beograd je stao i tražio da jedan dečko čijem je otac vrhunski umetnik, majka, još poznatije na svetskih razmera, na ratištu je imao psihoze i kad je mu umrla majka, koja je bila akademski slikar poznata u celom svetu, otac književni kritičar i pisac
renomea vrhunskog. Tražili smo mu da starateljstvo se poveri nekom od članova s kojima je on živeo i u porodici i da ima brigu i da živi u Banji Vrujcima, u vikendici, u stanu. I upozorili smo, napisali smo, poverite li ga, ovoj familiji živeće 5 mjeseci do 6, jer njima je cilj da oni su naslednici po majčnoj liniji, čovjeka neće dočekati narednu godinu. I napisali smo i ministarstvu, napisali sve pritužbe, organizovali su, kulturna elita beogradska je organizovala potpisivanje peticije, molbi da se to ne uradi, Centar za socijalni rad je to uradio opštinski i čovjek je umro u ustanovi gdje ga je smestio najbliži taj rođak koji je na kraju njegovu imovinu nasledio, džaba, a obrajašnjenje zašto su ga poverili, kao on ima suprugu lekara. Otprilike, ono što smo, najcrnje slutnje, svima sam napisao, pritužbi ministarstvu, napisalo je 15 eminentnih beogradskih umetnika, novinara, molbu potpisalo. Potpisali su građani iz Banje Vrujaca su pisali i upozorili su svi. I taj centar je prenebegao sve te stvari i onda samo sam im rekao, evo, ubili ste čoveka, vi ste krivi. Niko nikad neće odgovarati za tu činjenicu što je... Ne postoji kategorija nesavjesnog odnosa. Kako ja da dokažem? Da, oni su kao postupali najsavjesnije što mogu. Ne mogu da dokažem nikad. Gospodin Savić, šta sad treba da se uradi povodom slučaja gospodina Krstića? Izvinite. Ili da čekamo sad 15 godina? Izvinite, evo ja samo da dodam ovo. Znači, pošto tu osobu poznajem, dakle, u pitanju je Maja, medicinska sestra iz Narodnog fronta, koja je svog sina pokušao da zaštiti od muža i oca nasilnika ovog deteta. Ista slična situacija. Odlaze peti put u socijalno, kao što ste vi rekli, i socijalno kaže ne, mi smo procenili da vaš muž može da brine o sinu. Sin ne želi da ide kod oca. Otac ga zlostavlja. Kaže u socijalno, ne želim da idem. Ali sin ima svega 4 godine. Evo, moja ćerka je to izjavila. I šta se desi? Socijalni radnik kaže, ne budete li to uradili, sledi vam kazna zatvora i 600.000 dinara. Tako je. Ona izlazi iz socijalnog, gde je čeka taj bivši muž, otac od ovoga, i ubija je tu ispred socijalnog. Tako je. I nju i dete. I dete. Dete je prethodno ubio. Ja upozoravam javnost i upozoravam sud i sudije. Da im se ne ponove ovakva stvar, ovo nije jedini slučaj. Nije, to ima dosta takvih slučaja. Ima na stotine, pogotovo ako dobro ne treba... Ne treba ovdje... Ovdje trebalo je znati koristiti tokom postupka prava. Vi niste imali stručnog savjetnika, stručnog saradnika koji bi došao i osporio nalaze, ispitivao voditelja slučaja. Ne, imali smo sve. Imali smo sve, uradili smo sve. Jeste imali i nalaz nekog psihijatra? Tako je, imali smo, uradili smo posebno veštačenje. Zapravo, uradili smo, angažovali smo nezavisne veštake koji su... Saslušavani pred sudom i osporavali nalaz. Nisu saslušani. Upravo to. Morali su po zakonu da budu saslušani po članu ZKP. Je li mogao gospodin da traži mentalno veštačenje gospođe njegove? Tako je. Odbijeni svedoci. To radi centar. Odbijeno stručno mišljenje. To je tu najgore. Tu je najgore dete. Dete, kako ovo doživljava. Znači, ovdje je najveća žrtva dete. Jer ja ne znam kako će ona da se oporavi od ikada u životu. Od majke koja je zlostavljala i otimanja od oca. Ima još jedna stvar. Kod ovakvih porodičnih stvari treba uvek čuti drugu stvar. Javljujem da imamo ponovo Jovana Vranjaša na vezi. Dobar dan, Jovane, još jednom. Nadam se da je veza sada bolja. Dobro je, prekino moja. Ja bi samo da... Jel me čujete? Da li me čujete? Izvolite, Jovana, izvolite. Da li me čujete? Čujemo. Pa evo, nastavio bi samo u onom segmentu gdje sam Centar za socijalni rad, kad su sve odradili, kako su odradili, uradili su usvojenje. Ja prvi moment kad sam stigao da odem tamo, to je bilo negdje u 2020.
oni mi ubeđuju da je ona dobro, da je bolje da ostane tu, da je ne pomeramo iz kraja. 10 godina je ona imala tada. Dobra je porodica, ja odlazim u tu porodicu, oni nam spremaju ručak, Bog zna kako, i ja sad sam shvatio da ću mi to dijete da potižemo zajedno. Zatim već nakon par mjeseci, sljedeći odlazak, oni počnu da zatežu, neće da je puste, to je puste sat vremena, može sutra sat vremena da ide s vama. I svaki put je sve teže komunikacija sa njima i sa njom, da bi kad je trebalo da je odvedem kod mene da bude nedelju dana, tu nisu dali ni slučajno i počeli su da prodaju njenu imovinu. Nisu smeli nikako. Znate ko sam tu neku zeku tamo neku šumu i onda sam prijavio Centru za socijalno. Po zakonu trebalo je da izađu odmah na postupanje, kako oni kažu, među 15 dana niko nije izašao, ni zašto, kad sam se raspitao ja šta se dešava. Pa eto, mi smo razgovarali juče sa devojčicom, ona sve to poriče, prijavio su mi zato što su je zlostavljali. Tukli su je i imala je masnice na licu. Tako da zbog tog sam, a u isto vreme, tad kad sam otišao, kad smo vidjeli to, vidio sam i da im seku tamo šupu prodaju. Kad sam prijavio, onda su čekali 7 do 10 dana, nije niko ništa izlazio, nego su pojavili se tamo valjda nakon 7 dana i posle šta su uradili, ne znam. Znači, ubedili su je, ucenili su je da ona potpuno okrenula priču, znači više ništa ne poriče sve da su je tukuli, to su slučajno je zakačili, igrali se pa zakačili, pa imala masnicu na licu. Uglavnom, kad sam pokrenuo postupak, oni su u julu mjesecu je dali nam usvojenje na hraniteljstvo, već u novembru su uradili usvojenje bez obaveštavanja nas, bez nikoga da oni rade neke stvari. Ja sam detetu stric, najbliži rod, nema nikoga bliže od nas. Novembru nam taj gospodin šalje samo na Viber sliku rešenja da su dobili rešenje za usvojenje, usvojili su je i oni su sad njeni vlasnici. Gospodine Vranjuš, pratit ćemo vaš slučaj. Evo tu nam je i advokat. Gospodine Saviću, samo kratko, nalazimo se na kraju emisije. Kako da pomognemo? Ne znam prvo gde on živi, gospodin Vraneš, gde dete živi, koje je zakon. Pominjao je Republiku Srpsku. Tako je. Pominjao je i ovo ostalo, pominjao je odluke. Oni su imali pravo i žalbe na ta rešenja o usvojenju, pa onda posle odluke drugostepenog organa i upravnog tužbe. Ne znam koliko je on nastoje da dođe do te mogućnosti. I kad se dodeli privremeno starateljstvo, imaš mogućnost žalbe, pa upravne tužbe. On ovdje pominje šumu, imovinu. Malo je to sve konfuzno. Ja razumem da je on potrešen, ali baš mi nije najjasnija situacija da li je ovima dodeljeno hraniteljstvo ili usvojenje. Potpuno, nepotpuno, nezahvalno je bilo šta dalje. Gospodine Savić, nalazimo se na kraju naše emisije. Nadam se da će slučaj gospodina Vranjaša biti rešen, kao i vaš, Milica, potresla me priča koju ste ispričali, kao i vas, Krstiću, što ste ispričali priču. Ja se nadam da će biti rešeno. U ovim situacijama uvek treba čuti i drugu stranu. Nezahvalno je jednu stranu. Zbog ovakvog odnosa svih ovih institucij, Centra za socijalni rad, mi ćemo izaći na ulice. I evo da pozovem sve građane, mi 28. pravimo u Novom Sadu povodom slučaja Ane Mihaljice, koje su oduzete 3 dece, 3 dečaka i data u hraniteljsku porodicu. Mi nekoliko udruženja naših pravimo skup mirne podrške, znači bez ikakve politizacije. Šta naši građani misle na ovu temu? Šta mislite o krađi beba? Da li ima toga u Srbiji? Sad ne znam, a prije je bilo. Ja, i to najviše u medicinskim centrima, u bolnicama i tako, koliko sam upoznan. Da li znate za neki možda slučaj konkretan? Pa znam da je on je bio policajac. Ja sam rodom iz Krijefe, ali ne živim tu.
Bio je policajac koje žena mu je rodila dvoje djece. Jedno je nestalo nakon izvjesnog vremena je u Nišu pronašla svoje dijete. Mm-hmm. Znači, spojilo ih je. Sad, za druge slučaje ne znam, ali mm-hmm. ovako, ko čitam novine i sredstva informisanja, vidim da je toga bilo ne malo, nego malo više. Kako nema, ono, podavno i malo ima i sad sigurno. Mm-hmm. Nema što drugo ja da kažem. A da li možda znate za neki konkretan slučaj? Ne. Mm-hmm. Ne znam, ali kroz štampu sam to pratio, razumeš, ime preko televiziju i toko, preko javne servise i tako. A gde završavaju ta deca? Pa, do crno tržište sigurno završavaju. Mm-hmm. Nema drugo. A kako mislite da može da se reši taj problem? Ne znam, prpava da vam kažem. Ne mogu, ja sam čovjek u godine, posmatram to u godinama, ali mm-hmm. teško je to da se reši. Mm-hmm. Teško. Jer medicina kao medicina, ona treba da prati to i da reši. Pa sad nešto ne znam da li ima trenutno, valjda što je aktuelna tema. Pa se možda malo i povukla to stanje, ali inače bilo je, koliko sam pratila po medijima, a ima i slučajeva koji sam upoznala lično, ali ovaj, ja mislim da je sad trenutno stanje malo stand by, ali ko zna, moguće je sve, verujte, sve je moguće. Da li možete neku reč da nam kažete o tom nekom slučaju koji znate? Eto, kako se to završilo? Pa jeste, moja koleginica, ovaj bivša, je imala porođaj sa dva blizanca, upravo tu u Vranju. Mm-hmm. I kao jedno je umrlo, a ovaj drugo nešto ne znam što je bilo, je to što je biva umrlo, ono je u stvari ukradeno. I to je dokazano. I ovaj njen muž je bio lično na vašoj televiziji, mm-hmm. U onoj emisiji ovaj Posle ručka. I govorio je upravo o tome. I to je taj slučaj iz Vranja koji ja lično poznajem, a ko zna, ima ih sigurno mnogo, mnogo. Ima, bilo i ranije, ima i sada. S tim što se sada više čuje, ranije se malo i pritajalo i bilo to. To je inače, da li će da se stane na putu, trebalo bi, ali kada će to da se stane, to je pitanje. A da li o tome treba da se priča? Treba.